Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu podcasta Ja vam milim. Pre nego što krenemo, opet ću vas zamoliti, zapratite YouTube kanal, Instagram, pratite, tu su dešavanja malo češće. Sa mnom je danas moj dobar i veliki prijatelj, a pre svega jedan izraziti šuter pogađač. Dva puta najbolji strelac ABA lige, drugi najbolji strelac košarkaškog kluba Crvena zvezda. Tadija, dobar dan i dobrodošao. Hvala na ovako lepoj najavi, bolje te našao. Mnogo mi se sviđa ova tvoja emisija, pratio sam malo i drago mi je da si pokrenuo ovaj koncept. Nadam se da će doći do YouTube-a, do nekih milion tamo, onako malih nekih milion, nek bude posle ide malo više. Evo, čuli ste čoveka, slušajte, zapratite, subscribeujte, šerujte, komentarišite. Da. Hvala ti što si odvojio vreme za mene, za moju ovaj emisicu. Kako si, šta radiš, kako provodiš ove penzionerske dane? Dobro, hvala na pitanju, dobro je, hvala Bogu, sve ok, porodično. Ovaj, stiže se da se trenira, to se ne propušta, sad je samo estetika. ne ide se nešto na basket, neki to, ali što se tiče treninga, malo teretane, trčanje, to se uvijek stiže. Što se tiče drugih stvari, s porodicom, sa decom, dvoje dece, ja, Strahinja, brat moj, dvoje dece, tako da smo to sve ukomponovali na vreme, u isto vreme. Svaka čast. Da, tako da se druže. Provodimo vreme zajedno, putujemo, stižemo dosta nekih drugih stvari što nisam stizao, ajde recimo dok sam igrao, mada i tad sam stizao. Tako da dobro je, generalno ima nekih drugih stvari koji se trenutno bavim, nekih investicijama i to, tako da eto malo sam se preusmerio mimo sporta, ali opet vratit ću se. Hoćeš da podeliš sa nama šta je u pitanju, koji su poslovi u pitanju? Pa i malo investitorski što se tiče gradnje, tu sam ušao sa moje supruge i otac, radi tu dugo godina što se tiče tih investicija i gradnje, tako da tu sam se malo uključio i neke svoje prijatelje ubacio u taj program, tako da dobro ide, hvala Bogu, imam dosta tih nekih kontakta iz košarke i ovako, iz druženja drugih ljudi svih ovih godina, tako da koristim uglavnom to sportisti, tako da koristim ta poznanstva da eto što kažeš da ih sprovedem u neku investiciju to, tako da za sad je okej. Okay. Svaka čast. Recimo, jesi zamišljao penziju na ovaj način koju sada, ajde kažemo, živiš? Pa jesam, uvek sam gledao, mislim, jesam, da, mislim, hvala Bogu, sad je sve kako treba. Opet, Sandra, supruga moja, ja smo se malo kasnije upoznali kad sam već ja završavao karijeru. Igrao sam zadnju godinu u Breoganu, znači pored La Korunje tamo u Španiji, tu sam završio, tako da je ona uhvatila samo Tursku sa mnom i taj Breogan, znači u Španiji, tako da nismo nešto mnogo vremena proveli zajedno dok sam igrao, ali i onda su to što brzo i deca, tako da dosta vremena sad provodimo zajedno, nemam taj neki prazan prostor da ih ne viđem i to, stalno smo maltene zajedno. I putujemo, stižemo sve, ali generalno zadovoljan sam. Ja sam uvek nešto zamišljao od 20 godina trčim za loptom da ne moram baš odmah da uđem u neki posao što kaže ono da radiš, da imaš ono radno vreme od tad do tad. Tako da za sad je sve ok i dobro se desila ta tranzicija između košarke i ovo što se čime se sad bavim. Tako da nemam neko prazno prostora i to mi se sviđa. Ja volim tu komunikaciju sa ljudima generalno i to. Tako da je ok, sad je dobro to sve. A košarka ti nedostaje? Pa, ti nedostaje lopta, trening. Na to mislim, pa košarka kao utakmica verovatno da. Pratiš i to, ali... Pa nedostaje, znači kako, iskreno, ja sam do sad mogao da igram, ja sam 36 sada, mislim, dobro sam, nikad nisam imao neku ozbiljnu povredu. Imao sam to malo nešto u Breoganu, to me dosta onako poremetilo, zadnju ložu, ali sam to onako zalečio i trudim se onako cijelu život i kroz karijeru da dosta vodim računa o telu i dolazim pre treninga i post treninga, ostajem ja s to uvek onako i savjetovim mladi igrači kojeg sam igrao u klubovima da dosta treba posvete vreme, ne samo na terenu i šutirajući na koš i vežbajući to što treba da vežbaju, nego jednostavno i druge stvari pored terena, to je ono da jačaš svoje telo, da čuvaš svoje telo da bi što duže trajalo, da bi ti karijera što duže trajala, tako da Ja se nadam da će i moje deca sutra imati tu radnu etiku ako imamo Strahinja i ja. Jer ja kažem, evo, nema dan da prođe, da ne uradim trening, da izdvojim sat vremena, to mi ono, ne samo što se tiče ovako fizičke spreme, nego jednostavno isto tiče stresa, što tiče celokupne situacije i dnevne i svega, to je nekako trening i ovo je, kažem, najbolji lek za sve. Tako da, nedostaje mi košak u tom smislu kad gledam i kad posmatram i kad gledam utakmice i to, pa onda kažem ono kako bi sad opet zaigrao i to, ali ne nešto pretjerano, iskreno, sam se malo isključio. Bilo je to u početku dosta ono,
a sad se malo onako isključio, generalno sam ovako prijavno da posmatram i to, tako da ponovo da se vratim ceo sistem, malo je sad teško da ispadneš i toga. Jesi ispratio finalnu seriju ABA lige? Jesu. Je li imaš nešto da kažeš? Pa bilo je jako uzbudljivo, očekivao sam kako je trkako išlo, trebala je Zvezda dobije 3-0. Realno onako gledajući celu sezonu Zvezda je Partizan, Zvezda bolja bar nekih 10-12 razlike po meni. To su pokazali. Pa dobro, videli smo šta se sve izdešavalo, mislim, ono, bilo je svega i svačega, te tenzije, jednostavno, to se nikad neće smiriti, to će uvijek biti van terena, znači, ono, gore nego na terenu samo, to su sve momci, znamo, dok si ti igrao, mislim, znaš sam, dok sam ja igrao u Zvezdi, svi su to naši drugari, svi su to momci koji si igrao u reprezentaciji ili, znaš, ovako, mimo terena i opet, naravno, da postoji ta žar na terenu i da pobjediš i pogotovo u derbi, naročito u derbi, ali opet, dosta stvari koje se dešava mimo terena, dižu se prevelike tenzije i razne izjave i svašta nešto i navijači to, ali dobro, opet kažem, to je takva sredina, mislim, to se dešava isto i u Grčkoj, ne mojde isto kažem, ja kažem, sad pričam sa Nedovićem, to se isto dešava da i u Grčkoj sa Panathinaikosom, Olimpijakosom, tako da će uvek to biti ovde, ali uvek se na derbijama nekako izdvajali pravi vrhunski igrači. Ja kažem, opet, bilo je svega i svačeg u ovom derbiju, Zvezda je po meni zasluženo pobedila, Partizan se vratio u seriju, onako dosta dobro, i kad napraviš 2-0, onako nije sve jedno da posle pred svojim navijačima, pogotovo kad dođeš kući da treba da dobiješ tu petu odlučeću utakmicu, tako da Zvezda je to stvarno muški onako iznela i na kraju zasluženo pobedila, ali je bila dobra serija. Reci mi, ti dok si bio u Zvezdi, tad je bilo i gostujući i domaći navijači, ili tako? Kad je ukinuto? Bilo je, ali to je mali broj gostujućih navijača. Da, to je ono mali deo odvojen za njih. Pa da, mali deo odvojen za njih. Neko ko uđe, ko uspe ovako da uđe, kažem, mimo svega, ali posle to brzo, znam da su to bile, mislim, to su oni čuveni YouTube snimci, oni... Zbog toga te i pitam, zato što je sad kao, ajde, sad su jedni navijači, pa opet, ono pre bilo, obe i protivnički i domaći su tu, pa znaš, očekuješ da će bude neki skandal, ali sad su domaći i opet je isto, nažalost, ništa se ne menja, nema razlike da li su jedni ili su zajedno. Pa jeste, opet kažem, prevelike su tenzije, veliki je ulog. Euroliga, znamo je samo kakav je Euroliga ulog. To je, tu prodaješ igrače, tu se razvijaju mladi igrači, jednostavno se sad malo kockice okrenulo, odnosno se karte se promešale, dok sam ja bio i dok si ti bio u Zvezdi, tad je Partizan vladao, jednostavno tu imaju tu dominaciju, koliko sigurno nekih 10 godina, recimo. Da. Tako otprilike. Tako da je sad to isto, evo sad pogledamo sad ovih zadnjih godina Zvezda, istu takvu seriju pravi. Pritom da mislim da je Zvezda isto jako konkurentna u Euroligi i pokazali su svih ovih godina da mogu svaku da pobede čak i na gostujućem terenu, a naročito kući ili u Pioniru ili u Areni. Igrao si Euroligu, šta je to što nedostaje za neki korak više Zvezdi da napravi? Pa evo, na primjer, ova godina je dostajalo tih nekih utakmica koje su malte ne bile dobijene, koje su izgubljene na jednu, dve lopte. Ne znam, Efes tamo, ne znam, ne mogu sad se setim, bilo je dosta utakmica na strani gde je Zvezda trebala da dobije, što se ono kaže, bilo je teže izgubiti nego dobiti. I onda uspeli su nekako da izgube, to su te neke prevage bile, mislim da je Zvezda napravila tu neku, da je napravila dve, tri pobede, mislim da bi bili u top 8. Tako da imala Zvezda već bila jednom u top 8, bio i Partizan naravno na Final Fouru, tako da kažem, to što mi imamo ovde i te navijače, to i drago mi je što se ovo dešava da je i Zvezda i Partizan u Euroligi, jer i oba kluba zaslužuju da budu u Euroligi s takvim navijačima, s takvom publikom, mislim, takvom celom atmosferom, nikom nije lako ovde da igra, to svi znaju u Evropi, tako da jednostavno ta dva kluba treba da budu u Euroligi konstantno i to je to. Mislim, slažem se s tobom, i kao zemlja zaslužujemo, ali kao košarkaška smo nacija, zaslužujemo da imamo ta dva predstavnika. A naravno, da. Ne vidim zašto bi Grčka bila bolja od nas i u tome. Ajde da se vratimo na što bi se reklo u mlađe dane. Kako si ti zavoleo košarku? Kako si krenuo sa tim? Pa, otac nam se bavio košarkom, igrao je u Borcu iz Čačka. Dobro, nije to na nekom nivou da kažeš, ali opet bio je i u prvom timu, stigao je do toga i onda šta znamo, onda smo krenuli kao klinci,
bili smo dosta viši, jel, od svih, skakali smo, bili smo identični i oblačili smo se, gde samo nas pošalju, mi ne znamo kako samo nas pošalju, tako da mislim, ono, bilo je prirodno da se krenemo se bavimo košarkom, ali opet bilo je tu dosta sportova kao i svi klinci danas, kreneš sa 5-6 vrsta sportova, na bili karate i svašta nešto i fudbal i šta znam, Strahinja je bio jako dobar u fudbalu, ono, dribla celu školu, ono, fazon, ja sam branio nešto tamo, nisam ono, šutirao loptu, izbacio. Tako da, i onda smo krenuli, bilo je prvo u osnovnoj školi Filip Filipović, u okviru škole, tu smo krenuli, bili smo drugi razred i onda to kreće normalno sve kroz igru i to, ali već se ono pokazalo da imamo jednostavno talent, imamo šmeka za to. Strahinja je mnogo bio bolji u tim mlađim danima, sve do neke recimo 16-17. Godine, on je bio baš ozbiljan talent. Kum naš Uroš Tripković, onda on je bio tamo Vukaradži škola u Čačku, pa smo se ono, nosto su bila ta neka takmičenje to. Tako da mnogo nam je prijalo, nismo loptu ispuštali iz ruku, bukvalno. To je, kažemo, to je detinjstvo, to odrastanje, ti si ceo dan napolju, nema ovo tableti, nema Beograd, nema beton, nema jednostavno nekako... non stop si s loptom, non stop nešto se igra, non stop se nešto dešava, non stop si napolju, tako da kroz sve to je bilo kroz neku igru do 15. godine gde smo krenuli stvarno da osvajamo. Onda smo mi sa borcem iz Čačka kao pionirski, bili smo pionirski prvaci Jugoslavije, tad smo dobili Partizan, tad je, sećam se, Partizan bilo, vodio ih je Novica Čičić, bila je cela ekipa, je bila reprezentacija Partizana, cela ekipa, to je ono bi Srđan Živković, ta generacija, Srki, svi su oni bili nenormalni talenti i mi smo ih dobili. Onda Uroš, Strahinja, ja, ne znam ko je što bio dosta momaka, sada da ih ne imenujem sve, na dva produžetka u Čačku, sećam se kao da si igrala seniorska utakmica. Nenormalno je bilo, to je stvarno ono, ne znam, to ću nikad neću zaboraviti. Pretpostavljam da je hala bila puna. Pa da, klasika kako je bila. da, kako je u Čačku, ono, kao šibica. Tako da, to je, to, tu kad smo osvojili, kad se sve to izdešavalo, stvarno ono, trebalo je neki korak više napraviti onda. I onda je bilo, da li da ostajemo u borcu iz Čačka ili da idemo dalje, odlučili smo se za Zvezdu. Došli smo kao i svi ovde što dođu, došli smo na Kalemegdan na Tartan tamo da krenemo da treniramo. Uroš je otišao, a to sve je onako navijački, roditelji moji za Zvezdu, Uroševi za Partizan, aj ti ćeš u Partizan, mi ćemo vam u Zvezdu. I tako je sve krenulo. I eto, krenuli smo od nekih, mlađe selekcije, recimo stari kadeti, pa do posle, dok sam ostao, jedno 7-8 godina u Crvenoj Zvezdi. A da te pitam samo, kad si počinjao... Mašta neka, šta bi želeo da budeš, šta da postigneš u košarci? Pa nisam. Iskreno, ja kad nekako slušam i jako igrače to da pričaju, ima neke snove, nikad nisam imao neke snove da će budem, ne znam, ili Zvezda ili NBA ili tako nešto. Nekako to sve išlo onako spontano i onako samo od sebe. Ali nikad nešto nisam nešto sanjao, neške prevelike ciljeve, šta znam, ali sam imao, bio sam jako uporan, bio sam dosta uporniji od Strahinje, zato sam jako više u njega uspeo. Jer ajde kažemo, danas u košarci to je neki talent, to znači dosta, ali danas je upornost, ta fizika, dosta se to promenilo generalno, nekad je to više bilo malo na šmek i to. Ali eto, bio sam onako uporan i želeo sam nešto kad uradim, onako sam bio tvrdoglav dosta i tako, temperamentni sam dosta i na terenu, Strahinje dosta onako povučen i smiren. I onda, valjda, ta moja upornost je izašla na videlo, jela, ali i kod nas jedno, taka je sredina, ne može obojit se, može jedan ili nije. Taka je sredina, jednostavno, mi smo malo čuda, naravno, što se toga tiče. Nemoj, daj, dovedi još jedno brata ili dovedi još jednu sestru, ako možeš, znaš, to je taj sistem. Pa ne može obojit se, tako da, pogotovo tako u velikim klubovima, onda sve to kreće da pričaju svašta nešto. Mislim, to su nebitne stvari, ja to ne slušam, ali opet kažem, ja sam nekako sebi izgradio taj put, Strahinja neki otišao nekim drugim putem, imao isto neku lepu karijericu, ali okej uz mene, što se kaže. A, reci mi, prelazak za Beograd, aj kažemo, to je... Da. U tim godinama onako možda... Pa jeste, mi smo bili prva srednja tad bilo, i onda smo odlučili da daje potez, nije uopšte mali potez, ali opet da sam sam drugačije skroz nego da drugačije kad smo zajedno, i drugačije svi smo tu, smo opet Beograd, Čačak, nije to neka velika distanca, ali opet ideš od kuće, ideš u neki drugi grad, u drugi smeštaj, u drugi stan, jednostavno prvi put odlaziš
živiš na, skroz od kuće, ono, jel? Ali opet bili smo zajedno i drugačije sve. Sve smo nekako zajedno kroz život i kroz karijeru, nekako smo strudili da budemo zajedno. Ono, bio je strahinje uz mene, čak i malo je žrtvovao sebi karijeru i dalje kad sam išao u neke druge klubove, bio je tu sa mnom. Tako da nije nam ništa teško pao taj odlazak u Beograd, čak naprotiv. Nismo htjeli da se vratimo. Bilo je lepo, roditelji nisu bilo, tu, ne nam gledaju. Bilo lepo, da, imali smo jedno cimera tu u stanu, a prvo smo bili na Novom Beogradu u Goci Delčevoj, tamo sećam se, preko puta hotela Jugoslavije. Ma bilo nam je super, stvarno svaki dan trening, mislim, ko što smo radili i ovde, samo što kaže nekako veliki klub, velike očekivanje, nekako se resetuješ, kreneš od početka, ali opet imali smo neku pozadinu za nas, jesmo osvojili šta smo osvojili, jesmo i posle bili sa kadetima treći Jugoslaviji, pa smo bili sa pionirima, smo bili prvi sa kadetima treći Jugoslaviji, tako da smo imali dobre rezultate neke za nas i znali su nas onako ljudi po tim, jesmo stvarno išli po kampovima, po prestacijama, po tim mlađim selekcijama. Tako da generalno bilo je dobro, bilo je super, zavolili smo brzo Beograd, sve nam se svidjelo. A recimo, podrška roditelja u tom momentu, ipak ono, mladi ste, otišli ste od kuće, susrećete se s nekim novim stvarima, novim ljudima. Pa velika podrška, iskreno, mislim, jednostavno ono, prelomili smo i odlučili da moraš malo da zapostaviš školu. I ako hoćeš da se baviš ozbiljno, spodno tad je bila neka, ali kažeš kroz igru i nekako kući si, sve ti to tu blizu, sve stižeš. U jednom momentu jednostavno morali smo da malo zapostavimo školu, da to krene varedno i da jednostavno se prešaltaš se, šta hoćeš da radiš, da li ćeš ovo to, prvo išlo je sve dobro, išlo je sve kako treba i zašto se ne bi bavili sportom. Ali opet uspeli smo, opet uspeli smo da i u sport i posle, dok sam bio u Zvezdi, uspeli smo da završimo i faks, menadžment u sportu i brat i ja, jer smo imali vremena, jednostavno i malo ti ljudi naravno izađu u susret, jesi sport, jesi, baviš se sportom, sportista si, tako da to sve može, da kažemo, jedno uz drugo. Drugačije kad odeš negde preko odmah, to je već druga priča. Ali ovde, eto, iskoristili smo priliku, pošto sam bio, imao sam dugoročan ugovor sa Zvezdom, rekao što ne bi iskoristio da i završim školu s to. Ti u Zvezdu dolaziš u mlađe selekcije, ne ulaziš u prvu ekipu, ali tako? Da, u mlađe selekcije, u toj stari kadeti su bili tada. Kad sam došao. Prelazak u prvu ekipu, kad se desilo to? Bio je dug period, posle to je bio posle juniori pa mlad tim, pa tad je bio jako, jako dobro. Kako mlad tim? Pa bila je neki mlađa, kao, odnosno seniorski, pa ispred neka mlađa jaka selekcija, sad ne znam koji je to, šta je to bila mlada ekipa, sad ne znam. A šta, gde ste se takmičili? Pa igrali smo, bilo je, da li je B liga ili, okay. Tu su ekipa Micov, Mašulović, Luka Bogdanović, Miljević, Đovu Kosavljević, ta ekipa cela, imali smo stvarno strašnu selekciju. Ja, čekaj, pričaj slovno, sad ću nešto da nađem, sad se setio. Imali smo strašnu selekciju mladih igrača, oni su svi bili stariji od nas, Strahinje Menija, mi smo upali u tu ekipu i pa smo se onako s vremena na vreme priključivali mladom, prvoj ekipi, odnosno, eto ga, to je. To sam skoro da prijatelj jedan je doneo i imao je taj ceo bilten, kako se to je zvalo od tada. Kako vreme prolete. I onda kad sam vidio, morao sam da uslikam. Da. I onda smo se, tad je bio Zmago Sagadin, je bio trener. I onda je on, i to je taj neki sistem postavljen, doveli su njega i onda smo se mi malo kao mladi igrači priključivali prvom timu. Ulazili kako kome zatrebalo, da li neko tamo bio povređen, da li ovo, pa smo se malo priključili, malo treniramo sa njima, ali generalno niko nije igrao utakmice, ali smo tu bili na tim prijateljskim, jednostavno trenirali sa njima i radili te paklene treninge. Kako izgleda? Kako izgledalo ovde? Igor ga je Rakočević nazvao teroristom, je li tako da? Ali kao, pošto njemu taj sistem odgovara, kao to je sve okej. Okay. Kako si ti doživio to? Kako si vidio ti njegove te treninge, ponašanja njegova? Pa lepo je rekao Igor, terorista, jel? To jeste. Ali jeste, u tom pravom smislu toga. Ma nenormalno se treniralo, stvarno je To je ono da kažeš za mladog igrača, mislim kad smo upali tu ceo taj sistem, to je bilo nenormalno. Znači ono svaki put imaš tremu pre treninga. Znači ti treniraš do sada treniralo. Strah te da odeš na trening? Ma ne, strah te, tebi jednostavno to dođeš tamo i ne znam šta očekuješ taj dan. To su neke vežbe tipa on uzme baci loptu, sad skupimo se mi tu centri visoki igrači, četvorke, petice i on uzme baci loptu na tablu. I sad ti fazon, niti imaš dribling, niti imaš šta, nego udri, lomi, nema faula, nema ništa i ko da koš, mora dođe do tri koša, znaš. Ja. A taj bio i Raško Katić bio. Ja.
Bili su, joj ne znam sa koje se bio, ali bilo je centara, svi su bili, znači po 110, 120 kila, znači to je lomljavini, šta ćeš, sad nema odustajanja. Pa to pucali nosevi, to se udara, pa ništa, on ništa, ono, samo on proziva sa strane, suje sve živo, govori to, ne našem, tako da ovaj, bilo je strašno. Mislim, on je jako zanimljiv, ali mislim, dobar je trener u smislu da on je čak i mlade igrače dosta ubacivao u vatru i dao im je prostora. Ne znam, Vukara Divojevića, pa ne znam, Čedu Vitkovca, pa ne znam, znaš, tako da ovaj, dosta, odjednom ti da šansu da ne očekuješ, tako da ono mora budeš spreman, što kako kaže Žiga, mora da ćeš pripremiti. Mora da ćeš pripremiti. Mora da znaš da daš foru i da primiš foru. To, da, jasno. Tako da, ali bili, nenormalni su treninzi, bili, sećam se, idemo u Kranjsku Goru, tu se treniralo, ima 10 pomoćnika sa peškirima, u hali 4 stepeni, ovaj, trenira se dok ne popadamo svi. Bukvalno 3,5 sata se trenira. A ujutru trčimo s Batom, Zimovićem, ono, od kondicije, još ono, Bata ide malo nas kao štedi, ali ne vredi, naš, on se ono, on to posmatra i daje ritam. Znači, kao da se spremamo za olimpijadu nekada, ne znači smo se spremali to. Ovaj, i treniramo, ono, oni on čiste parke, dok krenemo svi da padamo, opsuje nas, mi padamo, i u fazonu posle 3,5 sata je kao dosta. I još on ljud što je kao 3,5 sata, kao 10 sat vremena. Treba još da stradira. Ne, nismo, onda to ide upala na upalu, upali ti se mišić koji ne znaš da postoji, ono, ležimo po krevetu tamo, naši valjali se, ono, prvo, a onda ti proverava hranu, pošto imaju oni sveški stolovi stalno kad se skupiš, ono, kad jedeš, to on ide gleda tanjire ko šta jede, nije davo da se, nego to vodiš račun. Pa je Džuva Vukosavljevića, njega je satanista, njega je, no, baci mu ceo tanjir nakon što pokupi, ono, to jedeš danas, pa ne može da jede, to. Čekaj, baci mu tanjir koji pa on uzeo da... nego on, znaš, on nakupi svega, Džuva, on stavi od salate do slatkoga, sve pomeša na jedno, da. Joj, to je šao mi. I on ovako zekljaj tanjir, šta će, pa to su što, pa pešta je bilo. Još smo imali tu ekipu, to je bilo i Kopriva, to je bilo Sipa, to je Smejanja bilo, to je bilo, tu se toliko igrača promenilo, tu su dolazi, ja kažem, to vreme dolazi su ko Vusejma, ali igrači, ono, na dan, dva, pa odu dalje, znaš, pa onda dođe neko, kaže, ko tebe posla, ajde, kažu, radi na trening, pa ga izlobi malo, pa ga vrati kući na mene, znaš, ma ne, šovo je bio, fešta je bilo sa Zmagom, ovaj, tu su takve, ovaj, anegdote bile. Čekaj, ja sam čuo za kobasice i za džova. Jeste, gradi se kao da gradiš kobasice, to. Da, gradi, reki kao da gradiš kobasice. Ma ne, to je bilo. Ne, imao je, baš je bio onako, imao je temperament taj, ono, nisi mogao s njim ništa, znaš, ne znaš kako da se ponašaš, kako da dođeš prije, znaš, jedino je Rakuća, ono, volao, sećam se, Jeretino ništa nije onako nešto govorio. Ovaj, dobro, oni su bili najstariji. Pa oni su bili najstariji, znaš, ove ostale, to je, ono, satanisano se, znaš, i ovaj, sećam se jedna, bilo jedno, igrali smo u Kranjskoj Gori neku prijateljsku utakmicu, i onda je onako ušao nešto ljut, nervozan, pošto nije, bili smo nešto na zagrevanju, njemu se to nije svidelo, kako smo se zagrevali, ali uvek je dizao tu paniku lažnu, dobro, znaš, bio za to mahir, za tu lažnu paniku, znaš, da digne, da se mi probudimo i to. I onda je ušao, valjda je sam zaboravio i krenuo da piče na slovenačko. Ja, ljudi moj, ali zavisi ti te, mislim, prvo Kopriva, Jero i svi, pa ne znaš kome se smeješ pre. I oni te samo gledaju u oči da bi se ti nasmijao, mi klid, ne da se nasmeješ, ono, i mi svi dole kukamo, znači, od smeha. A on priča, ne, niko ne smije da ga prekine, on priča pola sata, još govori kao, pa zombio, razumeš, niko ništa ne razume, razumeš. A ovi Bata, seća se Bata Zivović, Trifa, bio pomoćni tamo, Trifor, ono, oni umiru, znači mi mokri svi, znači Jero u jednom trenutku puca, Jero nije mogao više i kaže, pa coach, ono, ako može malo samo da smo, i ovo i kaže, zna, nisam znao, dajte mi nešto za grlo, dajte mi nešto. Ma ne, to su scene bile, stvarno s njim, to je show. A, majko, bilo suze. Kao kaže Žiga, to je show. Suze mi krenu svi, to je strašno ja, moja. Show. A, znam da je Igor je pričao gore sa Krkom, kad je bilo, ovaj, kad je zabranio... Kopriva da šutira za tri. Yes. Može, ali samo nemoj za tri. Joj, Kopriva, seća se nešto, nije trenirao, ovaj, da bi bilo u ruka nešto u gipsu. Pa to, kod njega kad propustiš trening, kao da, kao te nema mjesec dana, kakav jedan trening da se propusti. To ono, nogu izvrneš zlob, aj mandažira to tamo na, i vraćaj. Seća se Kopriva, nešto nije trenirao, on lude, ali mi smo imali non-stop sastanke pre trening. I pre trening i pre utakmicu, non-stop sastanci. Čekaj, sastanci pretpostavljam da su trajali onako... Ma da, to je sve, to on to gleda kako ko sedi, kako ko gleda, bukvalno. I onda je pričao Kopriva, ti kao, kad ćeš trenirati?
Kažem, pa još nedelje. Znaš, i onda se krenja se mata za glavu, ovi se valjaju. Pa ne, to su cene bile, sad ne mogu, ja sam pričao sad sve ovdje. Je, cirkus, cirkus, da. Bilo je zanimljivo, bilo je zanimljivo, da. Ko je, sem Jere i Rakoča, ko je još bio tu u toj, kad si ušao u prvu ekipu? Bio je Dragojlović, znači Čeda Vitkovac, Vuk, koji je još bio tu, koji je bio, znači Jeretin, Kopriva, koji je bio centara, Joe Kusavljević, Luka je bio s nama, Luka Udanović je bio s nama, pa bilo je, ne znam, bio ovaj Kiril, onaj Makedonac je bio što igrao na petici, što imao što... A da, što ti kažeš, tu je dolazilo mnogo, da to se je menjalo. Bio je Kiril ovaj na petici, njega je ovaj, urnisao ga je ovaj Raško Katić, znači on ga je, njega ono, znaš kako Raško tuče ovaj pod košarke, znači on je njih ovaj dučao, znam, on, znam, on njih odučao od košarke, znaš sve. Da, da, i on ima onako kosu, pa mu se, on ga udari Raško, njemu se sva kosa onako trese, ono, znaš, pa to je šov, šov je bio s njim. Ovaj, pa ne mogu sad se setim svima, od svih ovaj, svih imena, ali otprilike to je to. A recimo, jesi bio spreman, pošto si rekao da je neočekivan, ne znaš kada ćete staviti, jesi bio spreman tad kad si dobio priliku? Pa jesam, nešto sam malo ušao, bio je neki kup u Nišu, pa sam nešto malo ušao, ali baš malo, kratko, nešto sam ušao na teren, ovaj, ali dosta prilike su dobijali Vuk, Čeda, ne znam, Luka, i ono, dobiješ ulogu, ako dobro odigraš, ako se dobro pokažeš, već si krećeš ono tako konstantno da igraš, tako da kogogoda je Zmago bio, kažeš, stvarno, što kažem, onako izeznut na terenu i dosta se radilo, dosta se treniralo i treningalo, ali uvek im onako volio da da šansu mladim igračima i to mora se ceni i poštoje. Tako da, ovaj, ja nisam nešto dobio iskreno u tom, ali nešto, neka sam malo ulazio, tek sam posle dok je došao, njega je nasledio Trifa, ovaj, njega je nasledio Trifa i onda sam kod Trife dobio šansu malo veću, da kažeš, na 20 razlike, ali malo veću. Znači, umjesto minuta, onda sam dobio 5 minuta, da bar jednu šutnem, znaš. Ne, bilo je problem u Zvezdi, jednostavno, jer nije bilo rezultata godinama. I, ovaj, kao što sad, evo, nema u Partizanu, jer recimo, nema, ništa se ne dešava, nema nula titula. Da, onda se tu menjaju i treneri, pa, i igrači. Pa, menjaju se treneri, menjaju se igrači. Kad dođe novi trener, dovede neke svoje nove igrače, cijeli rosteri se menjaju, uprave se menjale stalno. Jednostavno niko nije mogao da istrpi da se tu jednostavno dovedu jedan igrač i da se napravi jedan sistem i da to traje 2-3 godine da se čeka. Jednostavno svi su bili nezadovoljni, navijači nezadovoljni, u klubu nezadovoljni i uvek i onako nije bilo mnogo ni ljudi u hali, onako dolazili su pa i čuješ sve, svašta čuješ, kad je guža pa ne čuješ mnogo, to, ovako to, svašta kad čuješ. Kad je prazno sve se ovako, čuje. Ovako neko se zagreo, gde ćeš ti, nemoj ti, gde si krenu, sedi, nemoj bolje ulažni, tako, ovaj, tako da, ovaj, bilo je tu svega i svačega, treba to sve istrpeti. Ali ovaj, čekao sam svoju šansu. Svi ovi mladi igrači, ja kažem, koji su bili tada u Zvezdi, svi su nekako otišli svojim nekim putem. Ovaj, ja sam čekao svoju šansu, čekao, ja sam to malo ulazio nešto kod Trife, ovaj, trenirao sam njima stalno i jednu sam godinu morao da odem u Megu, jer nisam, dve godine sam presedeo na klupi, ono, ovaj, ali ako moji temperamenti sve to, ja nisam ako izdržao, iako sam volio da budem tu, da se nađem tu, da čekam, ali opet značilo mi mnogo. Jedna godina u dogovoru sa Miškom, onda jedna godina sam otišao u Megu, ovaj, odigrao ono super sezonu, značilo mi da budem u poenima, da budem u košaraci, nego jednom sam da igraš. Da dobiješ samo pouzdanje. Pa jedno sam da vratiš sebi samo pouzdanje, drugačije trening, drugačije utakmice, to svi znaju. I Mega je bila prava sredina, kao što je dan danas, evo vidimo, ovaj, jedan proizvode igrače za NBA ligu, preskaču i Zvezdu, i Crvenu zvezdu, i Partizan, i Euroligu, i sve što postoji, ideš pravo u NBA. Tako da stvarno napravili su sjajan uspjeh, to je bio jedan mali klub od koje to gradilo i dosta igrača koji su imali neki problema ili koji nisu bili, kažeš, neko samopoznanje, šta znam, ovaj, značila je ta Mega da se jednostavno to premosti. Tako da i tu je bilo, uvek je bio neki dobar trener, kao što je bio Vlado Đurović u prošloj tvojoj emisiji, jel? Dosta drugih trenera je bilo tu i ovaj, uvek si mogao neku da pokupiš nešto dobro i tako da ovaj, svi smo mi mladi igrači, znači upijamo što kaže ono i tek krećemo. Tako da ta godina mi je bila prelomna da se vrati malo što kaže samopouzdanje i da budem onako u koševima i šta znam u poenima i onda se vraćam u Crvenu zvezdu i onda dolazi, normalno ono su se menjali treneri, ja, onda dolazi Šale, Šakota ovaj, dolazi tad i ovaj, tu sam već počeo da dobijem kod njega onako malo veću šansu. Ovaj. Iako je on doveo... I on uvijek dovodi ovaj, ozbiljan broj igrača sa sobom, i, ali
pružio vam je šansu i odatle, da, aj kažemo, da, i krenulo. Da, on je doveo, ta sećam se, Miro Rajičević je bio na moje poziciji četvorke i Peru Antić. A oni su osvojili tad sa Ajkom, su osvojili, ja mislim, ovaj titulu dole sa Ajkom u Grčkoj i onda oni dolaze kao glavni igrači. Malo, malo bliže, da. Da, i oni dolaze kao glavni igrači tad. Tako da, ovaj, bilo je zanimljivo. Uvek je moralo, tamo nešto se spremiš, zađe, uvek dođe neko novi, pa opet moraš sve iz početka, jel, opet se nekom drugom dokazuješ i šta znam. O, ali opet tu sam dobio malo veću šansu. Tu je sa njime došao i Gurke, legenda, da. S njime su bile anegdote, to je plakanje bilo, Gurke je legenda i ja kažem, ovaj, retko, ja mislim na prste možda nabraviš takve igrače da te proziva cela hala i pevaju ti šta ti pevaju i ti dođeš daš im četres, a čuvaju te Pera Božić, Kecman i ostali koji nas kako igraju odmah, kakav je njegov sistem. Da. Ja kažem, on je to imao. On kaže, jedan dan četres, dan četres. Ja kad bi to rekao, ja bi dao dva. Mislim, znaš, ni tako, mislim, znaš, to je taj sklop. Ovaj, on je to sve nosio na svojim plećima, ono, celu sezonu. Ovaj, dobro, nekako... ali bilo je momenta kad i on pukne, kad stvarno da. Ne, jeste, mislim, i on je, pa mislim, on je čovek, mislim, i on je moj neko, znam da je nešto meditirao posle utakmice, to da se onako smirivo i to je njegov temperament, taj sam, ovaj, koliko ti nekad pomogne, toliko ti odmogne, jel? Ovaj, ali opet kažem, ja to nisam do tad video, da neko tako se nosi, znaš, treba se nositi sa tim, znaš, ne može se nositi trener pa te prozivaju celu utakmicu, a ne da igraš, da te poremete. Ovaj, tako da uz Gurketa nekako svi smo se nekako uz njega, on je nekako se isticao, pa smo mi nekako uz njega i opet ako nešto dobro, tu je Gurke da to on izvuče, znaš. Tako da je bila super ekipa tad i atmosfera i igrači i ono, i druženje van terena i na terenu. Opet pokušali smo te godine, ovaj, nismo uspjeli, to se desilo na onda ona trojka Drobnjakova iz auta, to je ta godina bila. Sva što je bilo da se to nije desilo. Samo ne znam šta bi se desilo da smo mi to uradili, Partizanu tada, šta bi se desilo da bi se igralo još. Ali dobro, desilo, da, poznate šta se dešavalo. Da, desilo se šta se desilo, no ovaj, imali smo, kažem, tu šansu u toj seriji. Ovaj, bilo jako dobro i mislim, znaš ti sam šta se tu dešavalo, i ono, padaj navijača s tribina i ulaženje i svašta nešto, i bilo je to dan danas na YouTube ima pregleda koliko ima, gde zna se koliko ima pregleda. Ovaj, ali sve se to prošlo, eto, kažem, to je neka jedna velika škola i odatle kad izađeš, odeš posle u Evropu, tebi je sve banja. A banja sve. I kad ti daju još, ovaj, kad ti uplate na vreme, a ti navikao ti kasne non stop 4 meseca, ti kažeš, ovo normalno ili ovako treba. A čekaj, sad kad si to u Zvezdi tad, ajde, menja se uprava, menjaju se igrači, lova nikad nije na vreme, kako, da, kako ono, kako izdržavaš, kako on... Pa dobro, nekako ja sam imao svoj cilj u smislu da, ovaj, meni je bilo prevashodno, bilo mi je cilj da dođem u Crvenu Zvezdu i ovaj, to mi neko bio, ajde kaže, taj san, eto, to je meni bilo nešto da ja dođem u Crvenu Zvezdu i ja sam stalno, nije ono stalno priča, ali sam stalno čeletom išao na utakmice, ono, i pogotovo na fudbal, na Marakanu i to, i onda je to nekako bilo, dođem u Zvezdu i nekako se gradilo, i onda kad sam postao kapiten Zvezde, ja kažem, ovaj, stvarno, to je neka velika privilegija biti, kako god, da god, jeste to bilo problema, taka, jedno sam takva situacija bila, a ja sam to cenio mnogo i, ovaj, i bio sam u toj celoj priči, ceo taj period. Ovaj, nosili su se koševi iz Kalemegdana, nosili su se oprema, kompjuteri, ovo sve ovde kod vas što ima i to dođu pa ponesu, razumeš, kako ko hoće, razumeš, tako da bilo svega i svačega, ali ovaj, kažem, uvek je bila dobro neka atmosfera, mi smo se dobro držali, dobro druženje i eto, kažeš ovo, finansijski problemi ti znaš, ali tu si, ja opet gledaš sebe da odigraš, da ti bude neka oskočna daska za posle i ono što smo prošli tamo, ti negde tu nigde u Evropi ne možeš da, jel, da naučiš ili da prođeš kroz to, tako što se mene tiče, ja ništa ne žalim od toga. Normalno, bilo je loših momenata, bilo je mnogo dobrih momenata, ali kažem, to je jedan period koji je obeležio moju karijeru i možda najbolji period u mojoj karijeri i drago mi je što je to bilo sve tako, da. Nije mi drago što nisam osvojio neku titulu, osvojio sam kup ovaj jedan, ali eto, nisam u ekipi sa što osvaja i drago mi da ovim momcima je kontinuitet, evo Lazar koji 25 hrdiž već, tako da, svaka je, čast. Svaka da. Mu čast. Da. A, reci mi, atmosfera, sad spominješ da je bila mnogo dobra atmosfera, u tom momentu Gurke kao lider, Pera Antić iza njega, Vuk, to onako, to su momci svi, ajde kažemo,
harizmatični, znaju da, da, da naprave atmosferu i isprdanje od svega. Ma jest, ma ne, bilo, bilo je druženja samo tako. Bilo je druženja i na terenu i mimo terena, ovaj, dosta dobro. Onako i Gurke je taj tip da voli mlade igrače, voli da prepozna u nekome kaj neko dobar igrač i to, pa voli da je s tobom malo poradi, dolazio stalno pred, pred trening, pa smo, ne znam, i ono, dođemo i šutiramo i šta znamo, ovaj, i uvijek ti neki dobar savjet da, priča nam je stalno anegdote neke iz reprezentacije, šta znam, mislim, to, ma ne, to može knjiga da se napiše, to može knjiga, mislim, ja šta sam taj ciklus seo s tim momcima šta se prošlo, to stvarno može na knjiga dobra da se napiše. Ovaj, a kažem, opet, nikad nije manjkalo to, to druženje, to nikad nije manjkalo, bilo je dobre košarke, naravno, taj Euro kup bio dosta jak. To smo onda, to je onda s Realom. To su bile dobre utakmice, da. Pa da, to su s Realom, one utakmice onda čuvene u Pioniru. Kad smo ih jednom momentu vodili čak i 20 razlike, pa smo dva puta dobijali Real, pa ono, baš je bilo. Tu je neka isto, i tu sam imao jednu sjajnu utakmicu kada me Šale ubacio, ne znam da li je Peru nešto imao problema, ali ne znam šta je bilo. Pa sam počeo, pa sam nešto vezu 11 poena, pa sam dao neke trojke, ja ne znam što se dešava, ono, samo znam da je ono se spojilo sve, samo znam da je ulazilo, znaš, ovaj, to je, ma ne, nesvarno je bilo, cijel taj period, to niko ne zaboravi, to mi je jedna od omiljnih utakmica, kažem, u karijeri, tad protiv Reala sa Gurketom, jer to onako ostaje meni u sećanju od uvek, i onda posle kad sam došao sa Radovinći, kad sam to 2014, a onda Unix i Unix u areni, krcatoj areni, kad je oboren rekord, i Budi Veljko, to je bilo kad su ljudi kampovali 2-3 dana pred utakmicu, to je bilo nestvarno, da. Sećam se i dan danas dao si neku trojku, šta već, pa onaj tvoj potez ono nešto sam skočio, imam onu sliku, da, čuvenu, pa ima samo negdje, tu vrtim sliku, samo nju kačem. Ali dobro, dobro, dobro ispala, da, dobro. Meni žao što tad kad sam ja igrao isto nije da bilo ovoliko medijski propraćene, nije bilo ovih mreža, makar neku lepu sliku da imam iz tog perioda. Sad je dosta to više, sad se prati, sad ono izbacuje, da, sve, to je sad ono, dosta drugačije. Da, sad onda si morao da tražiš slike svuda, da zoveš ovaj novinar i to da pitaš da li ima neku sliku. Dobro, ali sad napreduju, kako da se zove, tehnologija, tako da, da je da. Ovaj. A, reci mi, tvoj odlazak iz Zvezde, inostrana karijera. Ovaj, pa znaš kako, generalno trebalo je sve da ide kako išlo ovim putem, jer sam ja, ovaj, ja nikad nešto ne volim da pričam o sebi, ali eto, imao sam tu sjajnu godinu sa, znači sa Šakotom je počelo. Onda je došao Steva Karadžić, on je bio pomoćni trener, onda je Steva mi dao jednu veliku šansu, isto je bilo dosta problema tad u klubu, nije bio neki veliki budžet. I ovaj, jednostavno otvorila se šansa, da sam bio kapitan ekipe i onda je došao Omar Kuk. I onda ta godina, ovaj, eto, uspeo sam da napravim što sam napravio zajedno i da nosimo ekipu onako cele godine sa svim ostalim momcima i da dođemo do, ja mislim, osmine finala Evrokupa, tad smo izgubili od Bešitaša, sećam se, taj Jatama bio Bešitaš, taj Drobnjak bio tamo u Bešitašu. Ovaj, nešto smo tamo kod njih izgubili, a danas smo ih dobili ovde. I ovaj, hoću ti kažem da, eto, s nekim malim budžetom uspeli smo da mi, eto, neko mladi igrači, da onako pređe na nas, da napravimo, eto, dobru sezonu. I ste dobre sezone, eto, ja tu sam uspio budem drugi strelac Evrokupa, najbolji strelac ovaj, ABA lige, imao sam stvarno neverovatne brojke i Omar uz mene. Ovaj, ali opet kažem, sve to stoji kad igra dobra ekipa, mi smo stvarno dobro igrali, a da ono daješ poene da si zadnji, to ne pije vodu. A izvini, sad kad spominješ Omara, koliko je bilo lakše igrati uz njega? Ma, Omar je kao kompjuter, on je ono, kao kad igra šah sa nekim, pa kompjuter učitava svaki put onaj potez, evo on tako učitava, on nema, on te vidi, mora non stop da si prisutan, ovaj, ono sad si prisutan, on te vidi ovaj, u ćošku tamo, neki pas koji ne postoji, on ga vidi, ja ne znam kako ga naći, on ga nacrta u glavi. Čudo je bio Omar, volio je da razigrava, posle čak je te godine odigrao neverovatnu košarku, u smislu ono šuterski je bio jako dobar, da nije bio prethodni sezon, da mu da, to nije bio onako... Da, on je onako važio za kamenca. Pa da, on je važio za kamenca, da. On je igrao neku belgijsku ligu, da li, jel? I ovaj, ali ove godine valjda samo poznanje u sve tome, dobro igrao, onda je pogađao neke neverovatne trojke. Tako da uz njega cela ekipa igrala neverovatno, on je nas je digao, jedan igrač je digao celu ekipu praktično, ono, eto, ono, kažeš i ovako, stvarno ja dosta tih Amerikanaca sam upoznao, dosta ovaj, je prošao kroz karijeru, on je najbolji momaka što sa kim sam igrao i to njegovo ponašanje i to kako se on prilagodio čisto to evropskom sistemu, jer znaš sam kako dolaze Amerikanci malo ovde nadmeni svi, ovaj, tamo jel oni imaju tu, ili igraš u NBA ili ideš preko, nemaš, ne možeš još u razvojnu ligu, igra neko, jel, a to je. I onda dođe ovde, oni svi misle, svi drže ko malo vode na dlanu, pogotovo u Evropi, a ništa bolji nisu od nas, a eto. Ovo, imaju te neki stav ono, u startu, a dosta tih nekih eto, momaka koji znam, nema ih mnogo, ovo, imaju taj dobar stav i dobro se ponašaju, jednostavno cene što su došli tu, jesi ti, oni su dobili posao, ipak je to posao, jel? Da, da.
Tako da ovaj somarom je bilo sjajno, sjajna sezona. E onda se dešava te godine ovaj sam ja trebao da idem, imao sam ovaj tu izlaznu klauzulu, da li bilo nešto 500.000 obeštećenje neko je bilo. Ovaj i znam da je bilo nenormalno mnogo klubova. Te godine sam izabran na draftu. Nešto sam imao malo nešto problem sa kolenom, pa sam ja igrao, ovaj s nešto sa meniskusom na kraju sezone, ja sam to nešto igrao. I on teo sam zalečim koleno, pa nisam se čak ni pojavio na tom draftu, gde sam trebao da idem ono od ekipe do ekipe. I si išao na workoute, nisi bio uopšte? Bio sam u LA-u, ali ovaj nešto sam malo trenirao i video sam da mi onako malo otiče noga, ja tamo nisam radio atroskopiju ništa, trebao sam da radim, nego sam teo da to leto preskočim celo, da odmorim, da bi za sledeću godinu bio zdrav. I onda nisam teo forsiram, znaš sam kakvi su treninzi tamo, bio si, sve si prošao. Ovaj i onda video sam da će to da bude 2 meseca ono ozbiljno kidanje. I onda u dogovoru sa Miškom rekao sam da nema šanse ovo, da jednostavno ako ću spasem ovu nogu i sledeću zonu da ne bi radio tu atroskopiju, da može ovako se izleči. Onda sam to propustio, ali opet sam ovaj bio izabran od strane Jute. Na osnovu cele te sezone, na osnovu statističkih parametara i to, ovaj, izabran strane Jute kao 53. pik i, ovaj, i stvarno zaokružio jednu sjajnu priču celu tu godinu. Jel? Ovaj, to je za mene bilo stvarno, ono, tada sam bio ja u Srbiji iz 86. generacije, a Peković je za Crnogoru. Ovaj, to je bila ta godina. I šta se dešava? Dolazim na leto, Duda je bio trener, ovaj, tad dolazi da bude trener reprezentacije, tad je bio Darko, bila cela još ekipa, Gurk je bio tu. Ovaj, nisam mogao da nastavim, jer sam se malo spremao za reprezentaciju, da radim taj kamp, da bi se spremio za reprezentaciju za leto. I tu sam imao problema, počelo me žiga to koleno, baš sam se napatio s tim kolenom, ono, mislim, nije to ništa ozbiljno, nije to ni prednji ukršten, ništa, ali opet, ono, nisam radio atroskopiju, onda sam pokušao bez operacija ga sačuvam. Imao sam dosta problema, tu da me planirao da igram tu, da budem u ekipi, sve to, ovaj, tako da sam i to propustio da bi zbog sledeće godine, ovaj, da bi mogao da igram. I onda dešava se situacija da Zvezda nije tela da me proda nikako. Ovaj, ja sam trebao te godine da odem, ovaj, mogao sam da biram, iskreno mogao, znači non stop su mi stizale Miške poruke, gde ko ima, šta ima. I opet se dešava to što se dešava u Zvezdi, jednostavno se menja se ceo roster, od trenera do uprave, dolaze neki novi ljudi, to znam da sam išao na ne znam koliko sastanaka i sam, i sa Miškom, i ovako, i onako. I dešava se ta prekrenica u karijeri, da ja nisam otišao, mislim, koliko ja god voleo Zvezdu i sve, jednostavno došlo je do nekog momenta gde sam trebao da odem. Znači, jednostavno ja sam odigrao što sam odigrao i opet što sam imao malo s tim problemom, skoro niko nije znao šta će biti, da li ću ja raditi modeloskopiju, da li ću možda pauzirati to. Jednostavno dešava se moment gde sam ja trebao jednostavno da idem, ovaj, i zbog sebe, i zbog Zvezde, sve za dosta finansijski problemi. Bila je ponuda, mislim, evo sam malo pričao o ciframa, znam da je bila ponuda od Dinama, tad je bio, Blat je bio u Dinamu. A, okay. Da, i onda dolazi, oni su bili, igrali su Eurocup, ali eto, neku dogovoru s Miškom, kaže, mislim da on dobar trener, da bi trebao s njim da kreneš, da sarađuješ i to. Ovaj, idemo tamo. I oni su davali, znači na ti 500 još 500, znači ono, obešće, znači wow. Nisu pitali. Ovaj, i to, da, jako... e, to je ona godina kad su oni napravili onu Bruka ekipu, i Nakbar, i Krle, da, to je ekipa bila. Ne znam da je bilo Krle tada, znam da je bilo, da li je Focis bio, tako nešto, ne znam ko je se bio. Ovaj, ali je bilo jako dobra ekipa i dešava se to, ono, znam da je Miško šalje, kaže nema šanse da se ode iz Zvezde, ne znam, menja se sve. Dolazi Kari u Zvezdu, Pešić, ja se čujem sa njim, on kaže ne možeš ići iz Zvezde, kako da odeš iz Zvezde, pa ti mi trebaš, da, a treba da se tu bazira, ti si tu vođa, kapiten, ne znam i to, ja rekao, mislim, meni se svidela cela priča, iskreno, gde dolazi Kari u Zvezdu i sve to i da se nešto pravi i šta znam, ali jednostavno nekako sam bio pola-pola i ovaj... Eto, to je neka prekretnica, gde sam trebao da idem, kažem, ono, u životu ideš ovako pravo, jel? E, onda je, pošto nisam otišao, onda je išlo sve ovako malo lako u krug, pa malo dotaknem lako sredinu, pa se vratim opet na taj krug, jel, tamo pozadnji. Tako da, eto, posle... Izvini samo, to je moment kada na pojavljivanju, na okupljanju ekipe pojavljaju se vas četvorica, ali tako, sa Karijem, da, ali tako da, nešto? Da, to je taj moment, da. Ti, Bakić... Ja, Bakić... Da, ko je tu bio još, ali sad sam zaboravio. Bjelica, ne, Bjelica nije Bjelica, on je došao posle. Ne znam sad tačno, znam da je da. Bak, da, znam da je nešto da je baš bilo. Ono... Da, i onda, eto, kažem, ovaj, dešava se taj moment da ja ostajem i kreću pripreme. Sa Kario znamo kakvi su treninzi i sve, znači ono isto se ozbiljno radi.
ja sam mislio da se tu nogu zalečio, nije, i onda krećem ja da to nešto počne boli noga mora i mora da se radi etoskopije. To je taj moment, ja kažem, on uradi sve do tebe, jer ta posljednja kockica nije bila složena, jel, i nije se poklopilo kako treba, onda sam morao da radim etoskopiju. Normalno onda Kari krenu da pizdi, što ja ne mogu da igram, znaš, ono, sve se komine baze, oni su njega nešto prevarili, ja tako i neke priče, i onda krene na mene da se ljuti, da ja nemam nikom veze sa tim, i on je znao kakva je situacija moja, da je moglo to da se desi. I sve to i kreće, normalno da ti slušaš svašta. Normalno sad ljudi kažu, evo, on više nije bio što je bio, on povređen, tako da, to, da, kogu god da si ti, možeš da se isključiš. Ti opet slušaš šta ljudi drugi pričaju i onda nekad, ono, kažem, najgore je da sportistu glava, to nema najveći neprijatelj je glava, to znaš i sam. Da, kako ne, psiha to, je čudo. Psiha je čudo, znači, znaš, kažu, ono, ako hoćeš da pročitaš neki dobar komentar o sebi, budi spreman da pročitaš i negativan. E, onda kako to ovaj, u sebi, kako to složiš sve, jel? E, onda ja normalno kažem ti, pošto sam tu dugo period, ja sve sam navikao da je sve super i dobro igram i sve to, onda ja ne igram, slušam razne priče, da će biti kao što će biti, kad se vrati, tako to. I onda kreneš da radiš nekim drugim stvarima mimo košarke i to kreće dosta da me onako da me remeti i onda taj šut, kažem, nije opet isti šut kao što je bio, jel? Ti onda kad izađeš, a pogotovo kad si u poenima, kad si očekuju tebe da daješ poena i to, onda je malo i problem, krenem da razmišljaš o tim stvarima i sve to, ja kažem, zato je, opet se vraćam, sam malo menjam temu, ovo Novak što radi, ovo sam na terenu, to je ravno univerzumu. Znači, mi smo ljudi čudni, mi Novaka, mislim, ono, kažem ovo negativne komentare, za on čovjek osvojio tri puta univerzum, fazon. Znači, obrnuo igricu 26 puta i ponovo je obraći. I mi nešto pričamo za Novaka, mislim, da se ja pričam da će meni neko da kaže nekome drugom, naravno da će kaže. Hoću kažem, mi smo taka malo čudna sredina. Volio bi da je tuđi, da je neko drugom, mi ćemo malo više ga hvalimo. Mislim, takav smo mi, naravno, ne volimo mi mnogo uspeha ovde generalno kod nas. I jednostavno volimo tako iz čisto nekog svog hira, što neko nezadovoljstvo, znači sam, ljudi vole da kažu neke stvari da bude njima lakše, jel, pa prebace tebi. Ili prebace nekom tako, jel, kažem opet, Novak ugovore, a čovek, ono, ne zna se šta, samo se nije zašao, više tamo, samo sve podmeću svih ovih godina, treba i onda ga mi još napadnemo, pa da mi treba ga čuvamo, jel. Tako da, kažem, opet, ovo je vraćac na temu, dosta se toga izdešavalo i onda, kažem, ovdje imao sam nekih onda, Kari je takav da on voli da bude sa glavnim igračima, da voli malo taj malo agresivan odnos, da te malo, znaš, ono, neko to može, neko ne može, ja ne volim, iskreno, ja volim da imam taj, čak ne volim da sam dobar ni sa trenerom, taj, nešto, jel, pijem kafu s trenerom, da sam dobar s njim, da pričam i to ja ne volim, ja volim taj trener, igrač odnos, i jel, nemam neku obavezu da ja njemu nešto vratim, nešto previše, jel, obično kad se nešto desi, nešto loše, on tebe nešto kila, nema razloga, znači ja volim, ali normalno gledam da vratim svakom treneru, hoću ti kažem, volim taj trener nešto da se mi previše udubljujemo i da pričamo i da razgovaramo drugima, to nešto ne volim, znači, ne trećeš sebe, znači, samo košarka, znači, ono, završiš to, idemo svako svoj kući i svako svoj život. Tako da, eto, to je neka prekretnica u karijeri, da sam ja mogao, imao sam i Juti, čak taj mali minimalac na 3 godine da potpišem, taj Dragić, na primjer, odlazi u Sanse, jel, to je ta godina ista. To je ono bilo, kažem Miško, ma nećemo to, lupam, idemo ovo. Znači, mogao sam da biram, kažem, to je tako, jedna sam takva situacija bila i sve to ono što kaže da sam ja zaslužio, ono, sve te godine što sam čekao, iskoristio svoju priliku i eto, to je taj moment da je Zvezda nije bila, eto, kakva je bila sad. Da je sad ta situacija, ja bi sad u Čovića išao, da bi trebao da idem, jel? Zvezda uzima to što uzima, oporavlja se klub, ima finansijskih problema, ideš ti svoju karijeru i vraćaš se nekad ponovo, jel? A ne ovako, da kažeš, ono, svi su se malo onako zasitili i sve ta cela priča i sad ponovo se to dešava normalno i kažem, onda negativa, nisam mogao se isključiti i onda to trajalo. Bilo je dobro, kažem ja s Karim, bilo je dosta dobrih utakmica, ja se posle vratio, ja sam stalno nešto se mučio pod stavim kolenom, niko nimao te zaštiti, ja sam nosto bio po medijima, kao da sam izlomio obe noge, tako, znaš, u Partizanu, neko nešto se desi, oni te sačuvaju bar malo, znaš. Oni te sačuvaju bar malo i da znaju, naš vode računa o tome i da znaju da nekom momentu treba da odeš. I onda znam, ja sam kroz karijeru 10 godina posle toga svako me pitao za koleno. Ja nikad nisam imao drugu povredu. Tu ja sam to zalečio, to normalno. Uvek mi ljudi su me pitali za tu nogu, oni to valjda čitali su, čuli i opet sam bio tu na radaru, pik, naš, izabran i tako to. I onda se ljudi svi plašili, znaš, ono, i kad sam odlazio prethodnu godinu kad su trenali prodaju, onda je bilo, pa čekaj, sad da vidimo šta je s tim kolenom, šta se dešavalo, znam da je bilo problema i tako, znaš. Da, da. To ću ti kažem, tako da... Praša se
iskusan kroz, da, kroz to, ovaj, dosta ti neke stvari, kažem tu Golgotu, znam kako to izgleda. Dosta tu stvari je ovaj, bilo ovaj, kroz karijeru i to, i dosta nekako je mučno se to bilo, iako smo mi posle odigrali jedan strašan ciklus, a i bio sam rekao pre toga sad kad je dolazio ovaj Željko u Partizan da će biti isto 3-2 ovo, a tako je bilo s Karijem isto. 3-2 je bilo s Partizanom onda isto ono. Bilo je poveo, onda je poveo Partizan 2-0, mi smo istigli i Partizan dobio zadnju 3-2. Sad je bilo isto ovo. Tako da ovo, svakako jedno veliko iskustvo, Kar je veliki trener, dosta toga se od njega naučilo naravno, ovaj, ali prošao sam trenera za tih godina, ja ne znam, ne mogu sada ih nabaviti da se seti svih. Do, da, Zvezda u tom periodu što ti kažeš, smenjaš trenere i postave i uprave, nema nikakvog kontinuiteta, ništa, da. Pri tome financije ne postoje, to je, a da, nadođem ti, nadođem ti. Nadođem ti, nažalost. Pritom je, a to sam, mislim, to je stvarno smešno, Nenad Mišanović, on je isto zakačio se njega tamo, yes, tako bi jeste za miške. I kaže, dolazi, on dolazi iz Hemofarma u Zvezdu, gde u Hemofarmu sve se zna šta se da, ko radi. I ko apotek, to, ko što je. I dolazi i ovaj, posle prvog treninga, kao je, ali ovaj, patike, kao ko će mi da patike? I kaže, Čeda Vitkov da gleda. E, e, to da, idi u Knez Mihajlovu s desne strane, prva radnja, tamo, ali ponesi pare, brate. I on kaže, čekaj, ovam u Hemofarmu dobiješ patike, opremu, sve, a dolazi u Zvezdu kao, te su patike, pa kao u prodavnici, prijatelji, idi kupi sam sebi, bro, te nema ovde. Ma da. Tako da je to. Čekaj ovako, prva ta tvoja inostrana karijera, ideš u... U Romu. U Romu, ovaj, u Lotomatiku. To je kod Repeše, to je, ne, Boniccioli tad bio. Boniccioli tad bio. Ja sam, to otišao, ja sam otišao u januaru bilo. Sećam se da je bio januar ili možda kraj decembra, tako nešto. Ovaj, ne, super iskustvo, mislim, Rim, ono, ideš u Rim, znači, to je bilo, ja kažem da su mi ove sad godine, taj nisam pio ni kafu, ništa, nisam uživao to, u tim stvarima. Kakav je gospodin sad? Da, ono, zavrti malo i to, ovaj, sad bi to mogo drugačije. Čak smo vozili ono i Strahinja išao sa mnom, bio je nešto uslov, mislim uslov, nije, on je tad je ono nešto igrao, trenirao sa nama, bio je, gde je bio Strahinja, on je čak bio posle malo i Partizanu s Duletom i to. Ovaj, zakačio je tamo malo s njima je bio taj period, ali ovaj, znam da je Strahinja išao sa mnom, on je trenirao sa drugom ekipom, igrao za taj neki drugi tim isto u Rimu, a smo bili živjeli zajedno, je ono, prvi moj odlaz u stranstvo, ajde im bude sve lakše, da, to da, i svakako njemu bilo super. Tako da smo tako dobro ovaj, iskoristili to vreme tamo. Ja generalno volim kad odem negde u grad i ovaj, u neki drugi grad, a pogotovo te dobre gradove imao sam sreću, hvala imao Bogu. Imao si sreću, da. Imao sam sreću, hvala Bogu, kroz košarku da ovaj, prođem tako dobre gradove. Ja obično to isključim, ovaj srpski broj, uzmem tamo taj broj koji gde sam i nekako volim da steknem neke nove prijatelje, da upoznam grad, ja znam da ću nekad doći posle, jel? I onda ovaj, volim da upoznam, pa smo išli kolima gde nismo išli. Još smo dobili neki, bio nam je Volvo sponsor, pa smo dobili neki kabrio. Ovaj, meni onako bilo, ovde bi ti bilo glupo normalno, ovde sakriješ po sena, znaš, ne daj Bože te vidi neko. Vratit ću se posle šta mi je Kari rekao za kola, ovo kad sam uz... Ovaj, i onda ovde, znaš, obično kriješ da te neko ne vidi, si sportista i tako to, znaš, ono, i, ovaj, i tamo smo dobili nešto, sećam se, ono, i još bio kabri, ono, pa to je šo, mi smo po Rimu išli, ono, tamo 20 stepeni u januar, klima nenormalna. Tako da je to, eto, što tiče košarke, bilo je super za mene, ovaj, po svega tog dešavanja, jelo, ovaj, sve te priče, ovaj, nekako mi je Rim dobro legao. Boniccioli je, on je prošao tu nešu školu, on je bio pomoćni trener, setit ću se od ovih naših velikih trenera. Postavljam Borši Tanjeviću. E, Tanjeviću jeste, jeste Borši Tanjeviću, da. I onda ovaj... On je znao taj sistem, taj kako se kida, jel? Nisam ja mašio. Nisam ja mašio kidanje. Ti nisi imao nikoga. Nisam imao lagano. Imao sam posle, samo gdje sam bio u Francuskog koleja, to ću posle. Ovaj, ali nisam mašio tog. I odmah smo došli na bip test. Ovaj. Ne, već sam bio, da, odmah na bip test. Bip test se radi dva puta, ono, u dve nedelje, pa on radimo jedno bip test. Ono, to, ne znam, to se nešto uvodilo. Mi smo trčali. Čekaj, ne razumite. Svake druge nedelje bip test se radi. Prover igrač. Tokom cijele sezone? Da, tokom cijele sezone. Nenormalno je to bilo. Ne, normalni trening. Trčalo se one kamikaze do besvesti, ono, non stop je se otvarale te kontre, to tako je zagrevanje, od zagrevanja do ovo, znači, konstantno je trening bio u fullu. Ovaj, ali je strašan tip, strašan tip Boniccioli, mnogo mi je prijao, ovaj, ima on te one naše, ovaj, da od Boša pokupio, pa majstore, pa ajde, majstore, ajde, ovo, ajde, to je naš, u livot je samopoznanje, volim trenere koji imaju taj pristup, koji ti jednostavno, ono, govore ti, ovaj, treba da kude normalno i kad ne valje sve to, ali jednostavno ti govore, onako daju samopoznanje, da ti treba da šutneš, treba da uzmeš tu loptu i to što radiš, treba da radiš, nekako puci da igraš to što igraš. Tako da bilo mi super, napravili smo super rezultat te godine, bili smo i u play-offu,
Bili su strašni igrači, tad je Roma bila izvanredna, veliki novac isto tad. Tad je bila godina pred onu krizu, onu finansijsku globalnu, okay. To i onda je krenulo sve da pada. Tad su bili i super ugovori i u celu Italiju, u celu Španiji, sve su ekipe dobro plaćali, uvijek je bila ta zlatna sredina, ja sam bio ta neka zlatna sredina, jel? Tako da svi klubovi onako i na vreme i finansijski je bilo dobro. Živjeli smo odmah tu u centru, 5 minuta od Vatikana, hala ta mala za treninga, pa automatika je to na drugom kraju dole, to je tamo na drugom kraju gde je Lazio deo. Tamo smo igrali utakmice, ali je bilo nestvarno, pa smo išli stalno na utakmice, pa smo gledali Totti još igrao. Oni su, znaš kakvi su Italijani, ovi dođu na utakmicu, znaš, to sve vespicama, to je puno krcato sve tamo, a kod nas kad treba da igramo u Euroligu, nema tri čoveka, da, ne zanima ih mnogo. I onda ovi naši pre utakmicu, sad se nedeljom smo igrali nešto neki termin u 12, kao u Španiji, ona fora, pa oni prate na radiju to što rade, ovi ne zanima ih utakmice, znaš, to je, pa da, to je show bio. Tamo je fudbal, to je number one, jel, number uno. A reci sad, da, u tom momentu da si voleo kafu i sve ovo što sad voliš, kako bi bilo? Da, bilo jel ti žao malo sad ovako kad pa gledaš ono, da bi sve to da si prošao, da bi uživao više da sad pa iz ovih godina? Uživao sam ja dobro, koristio sam ja dobro, generalno, trening, normalno imao sam tu dobru radnu etiku i sve, i dolazim uve pred trening, tad mi je u klubu bio Rodrigo De La Fuente, on mi je isto pičao za Karije dok je bio Karije u Barceloni, pa ono neke anegdote tamo sa Eskivićem, sam ono, to je show, on je bio taj kapiten. I on mi je tu stvorio neku radnu etiku. Da, sad se vrtim u glavu ko je. Čoveč, prođeše godine. Čoveč. On je tad već izvršavao, on je bio možda tad nek, recimo 33-4, ja sam tad bio 22-3 godine, jel? Čekaj, to sa ta anegdota sa Šarasom, je smelo se podeli. Ili... Pa nešto je bilo, on je, znaš, ono utakmicu, on je uvek gađao na glavne igrače, znaš, i sad ono se nešto tu istežu i to, i on njemu priđe, onako zagreve se i kaže, Eskivičius, how many houses you have, my friend? how many cars? Pa to, best hotels, best everything, best to play game, no, a? Razumem, tako se je našao njegovo. Ali kako on to priča, kako on to, a ovaj ga skinuo na keca, znaš, pa ne, oni su to je show bio, ne, Kari ima strašne, znaš da je on štim za cele godine zvao Aleksandar, umjesto Vladimir. Da. Znaš da je cele... Mislim, bio sam onaj period s vama, bio... da, i bio sam zbunjen, nisam znao cele čemu se godine ga zvao Aleksandar, znaš, i sad ne smiješ da mu kažeš da si, kako se stvarno zoveš. Joj, ljudi moji, to je bio, cirkus je to bio. A šta je za auto, šta je bilo za auto? A ne, za auto, joj, sad smo bili na svadbi, jedno pa je bio i Malina i to, pa smo, Malina bio sam, pa smo se prisjećali malo. I ovaj Kikanović i to, i ovaj, on je bilo, ja uzeo neku, šta je bilo, najsignija, ona tad nova izašla, to je bio nešto auto godine, nešto, meni se sidelo, ono, ajde, Opel, uzem ja to, ovaj, prvi moj, da kažeš nešto auto kao novi, ja skroz uzeo i to, i ja ga uzeo i sad ovaj, nešto parkirao dole, i sad se mi, nešto smo igrali protiv Hemofarma, igrali smo protiv Hemofarma u Vršcu, izgubili smo nešto dosta, mi se vraćamo, kažem Strahinji, dođi pokup me tamo ispred Pionira, mi gore stajemo, znaš, uvek pokup me tu i to, i sad on stao kolima, a auto crn, zatamljena stakla, nisam ga ja, tamo je go fabrički zatamljena, znaš, ceo, on zift, i on dolazi, a kari, on gori, što smo izgubili, ovo, znaš, i to, i sad Strahinji stave kola, pravo autobus na njega. Znaš, ja kažem ovako, ja govorim za autobusa, pa zonu pomeri se tamo, sakri se, razumeš, ono, sakri se negde, on pravo, kako autobus okreće, on se mrda, ali ovaj pravo na njega i pravo parkira pored tu, i ja izlazim, ja ulazim normalno u kola, on ovako gleda iz busa, znaš, i ništa, znaš, i sad, znaš, ja dolazim sutra na sastanak. Snimio je situaciju. Ja sutra na sastanak, kaže. Slušaj ti, kapite čovek, kriminalac, crn auto, crn, ovo ne znam, znači, pripuca nešto, da, pa to su bile sedme, to, ovaj došao brat po njega, došao tamo, pa kriminalac čovek, običan, prema, ma ne, to je šov, ovi to je vrištanje bilo unutra, ma ne, i onda sam ga isto to, završi se sve to i sad prođe na 5-6 dana, i mi, pošto smo išli stalo na Kališ, tamo bilo još onaj ručak na Kališu, čuven i to. I ovaj, uđe on u kola, uđe, kaže, ću me povežeš do Kalemendana, jesi, kaže, kolima, jesi onim, ja rekao, jesam, kovoš, jesam. Ajde, kaže, povezi, sad on uđe i kreće da pipa, znaš, a ga, dobar, jesi ovo kupio stvarno, kaže, dao, da pa, rekao, dao, kovoš, to, dobro. Ne, to su bile scene, ne, kar je legenda za to.
te situacije. Mi toko kažem da je neko imao kameru sa strane da snima, to bi film bio. One te anegdote njegove, to pa onda uđe ono drži sastanak kao ovako isto ovako mala jedna prostorija, on gore u Pioniru, a gore 40, on upekla zvezda 40 stepeni. On mokar priča, lije. I sad ima klima gore, a on je video. I sluša, a Malina drži daljinski u ruci i vrti ga, znaš. I sad, sluša, i jednom momentu ovako gleda, kaže, šta je to? Kaže, Malina, pa klimam, da pustim koš, kaže, jebem ti. Pa pusti, kaže, izgore, ovdje ste normalni. Joj, to je šov bio. E, veš, pa pusti, malo si normalan. To su scene bile. Beži. To su scene bile. Joj, majko, majko. Čekaj, Malina, namazan i drži daljinski. A ne, pa ne, ne smo niko da mu kaže, kao on priča, razumije, ne smo niko mu kaže da nešto ima naš, da to može, nego naš jedan prekida. Ljudi, to su scene bile, znači, nama su, znači, suze išli. I dođe neko na probu, ono, znači, on tek došao, dođe na probu, ko tebe sad posla? Ko, dakle, vi dolazite? Ti, ali ne, on ima to, onako, taj jest. Prvi moment, ko si ti? Ko si ti, jeste, ko si ti? Ti se jeste, zalediš. Ali to ima taj, kažem, šmek je to, ima taj šmek za to, ima to, stvarno, to su one to, ma ne, to je bilo, i bilo je tu dosta. On dođe, znaš, na trening samo i sad stoji ona reklama, onda, znaš, stoji reklama, on samo kaže, ti, Vladimir, ali je Vladi znala Aleksandre, Aleksandre, ajde dva puta, kaže gore da... Da, bilo je ono skakanje preko reka. Ti mara se izlomi da preskoči, da mu pokaže, znaš, izlomi se, polomi noge. Da. A ne, show bio, show bio. Mi sećemo u Zvezdi, znaš ti njegove kasete, vrate, da. To, pusti, kreni, vrati, i on maši dugmićev. Da. I sad on umjesto da vrati nazad, on ode napred i u jednom momentu, daj ovo, drži, ne daj. I na kraju su mu ovi izlepili plasterom sve, ostavi samo dva dugmeta dostupna da može napred i nazad. Ne, to je komedija s njim, da. To je. Ovo što se tiče Rima, ovaj, kažem, nismo tad nešto uživali, ali jednako je bila je uglavnom to košarka ovaj, na prvom mestu. Mislim, normalno kažem, uvek je bila na prvom mestu, ali usput, opet u lepom se gradu pa smo koristili. Ali ovaj, posle, u drugom mandatu, kad sam otišao u Bijelu, to je on između Torina i Milana, mnogo lep grad ovaj Bijela, oni su tada ono poznati bili po proizvodnji igrača, onako formiraju igrače i idu dalje. Ovaj, tu sam već brzo, uzeo sam i profesorku italijanskog i brzo sam naučio italijanski i svašta, onako baš se potrudio, ono jer je Italija čudo, ono, baš mi je prijala. I mislim, melodičan jezik, generalno dosta brzo se uči, ali nisam teo da ga učim onako malo indijanski, nego da ga naučim po PS-u kako ide u škole, jel? Tako da, ovaj, sada da vratim malo vreme, sad bi volio jednu godinu još u Rimu, jedno malo da se iskulira samo, znaš, ono, lagano. Čekaj, kad bi bilo, šta bi pre, Rim ili Atinu? Pošto znam da Grčko isto. To je teško pitanje. Pa nisam igrao u Tini, ja sam u Tini, pošto je brat dole, on imaju stan dole na Glifadi, i onda smo dole, stano on je igrao, ovaj, on je igrao onda u Panioniosu, igrao je tu još dve, tre ekipe, pa smo sad, da kažeš, na toj relaciji. Ali iskreno, sad da me pitaš šta biram, Italija, Grčka, pre. Jel je Grčka čuda, Atina je, to je najbolji grad na svetu. Sve sam prošao, sve sam obišao, bio sam i po Americi, kažem, video sam sve, Atina je jedina, oni su prešli Gricu, znači oni kako, prvo, oni nas mnogo vole, oni vole nas, vole taj naš temperament, vole kad igramo za njihov klub. Ja kažem, dok sam igrao u Arisu, u Solunu, znači, još sam odigrao ono strašno utak, mi smo igrali taj neke četvrtfinale protiv Pauka, pa sam im dao jednu drugu po 25 poena, znači, to ne plaćaš više ništa narednih. Ne znam, 2-3 meseca, znaš, dok malo ne zaborave, ali ne zaboravi nikad, znači, evo je dan danas idem dole i kad odem na letovanje, šta znam, i u Tenu, čak ljudi to ono prepoznaju, ne znam, i na Carini, oni su stvarno fanatici, mislim, ja kažeš, ajde kao i mi, ali oni su stvarno u nekom drugom nivou, oni ne zaboravaju ništa, evo, pa evo Nedović, malo, kažem, mi dole kad idemo kod njega i to, kaže, je li ima bolje da si izabrao mesto da igraš? Može, ok, da odeš ti u Rusiju negde i ode na neke veće pari. Ja razumem da je, ne znam, neka cifra mnogo veća ili dupla ili ne znam šta. Ali ovo što je to je prava, prava košarka, ja kažem, znaš, to su ti košarkaški hramovi, to su te hale, prave košarkaške hale gde se igralo. Pa ti sad pričao mi onda Igor Milošević za Stojaković, ti sad kad njega pitaš gde god, nego su bili neki intervju, pitali su ga ovaj, svih ovi kada je si igrao NBA i to, kaže, jedina godina koja je bila najbolja koju sam živao u
u košarci je u Solunu dok je igrao tamo. On živi kao bogovi. Njihov taj buzuki, njihov provod, kako te oni sve. Mislim, jednostavno, taj način života je mnogo blizak nama i oni ono piju kafu po ceo dan. Da, sad ne može da bude sve kao poteka. Oni dođu u Atinu tamo pa kažu ljudi, pa čekaj kako ovako malo naš, onako prljavo, pa ne znam vamo, pa ne mogu da može bude prljavo i da žive kao što žive, da bude čisto. Ne može bude Nemačka, ne može bude Nemačka i da bude to Atina što imaju dušu, jel? Tako da često idemo tamo, uvek bi izabrao Atinu pre svih gradova, iskreno, ali kažem, opet imao sam sjajno, bilo mi je sjajno u Istanbulu, bilo mi je sjajno i u Berlinu. Berlin, kako je to, mislim, opet ozbiljan vrhunski grad. Čudo od grada, kažem, kroz košarku sam dosta toga prošao da je možda ne bi otišao u neke gradove, jel, ajde, dobro, te gradove, glavno je doma možda ovako i otišao, što kaže, ono, turistički to. U Berlinu mi je bilo fenomenalno, tu sam bio sa kumom Raduljicom zajedno, on je tad bio u FS Pilsenu, i ono, išao je na pozajmicu i znao da smo u nekom dogovoru, što ne dođeš, ono, bio Luka Pavićević trener. I ajde, kao treba nam Radulja na poziciji 5, nemamo peticu, tad je bio i Femerling još igrao sa mnom. Znači, zakačio sam, ja sam sve ove zakačio, ako nas sam igrao 300 godina, znaš. Sve sam zakačio, ove legende košarke, gde god ih je bilo, znaš. Tako da, uživali smo. Ja volim tu muziku, ja volim taj malo instrumental, kako, alternativu tu, generalno. Volim te žurke, to ne volim ja nešto komercijalu, generalno se s toga tiče, volim se ostalo mimo komercijale, ali Berlin je, ti znaš da Berlin nastala i tehno muzika i sve to i ceo taj sistem. Ne volim ono tu glavu, ali volim taj malo neki vokal doba, ali neki lounge i to, ali tamo imaš ti klubova, to je od ponedeljka do nedelje, to je sve tam tom fazon. Fenomenalan gram, fenomenalna organizacija što se tiče kluba, hala, O2 arena, sve, znači tamo mi dosta pomogao i Marko Pešić dok je bio, on je tamo živeo. Posle on otišao za Bayern. Tamo... Izvini, on je imao neku ulogu u klubu tad ili ne? Tad nije, a mislim pre toga imao ulogu. Tad nije, ali smo se dosta družili. Marko Marinović je bio isto sa mnom. Malina je bio sa mnom, bili nas trojica, to je bilo, ma to je društvo bilo, samo tako. Luka bio trener i imali smo isto super rezultate, tad smo ono baš dobro igrali. Ma šta kažem, stvarno ja sam dušen, ja sam do pre Atine on mi je bio omiljeni grad, Berlin. Ja stvarno toliko je veliki, imaš taj neka, da kažem, to je ovaj fazon, da kažeš sa Sava Mala što rade, znaš, tamo te se taj potez, to kafa u krilu, malo beton i to i te fore, to smo mi sve donali iz Berlina, jel? To je kod njih odavno i taj celo taj oblačenje, taj stil njihov i to malo dosta crno, dosta belo, jednobojno je to. Tako da alternativa je jedna dobra i mnogo mi prijalo u tom momentu i uživali smo i šta kažem, opet sam zahvalan, kažem i košati što sam uopšte bio na tim mestima i što sam uspeo sve to da vidim, a opet živjelo se dobro, nije bio trening, pa ideš trening kuća, pa čekaš da dođeš u Brda da potrošiš to za 2 meseca, to nikad nisam bio u tom fazonu, uvijek sam gde sam bio, volio da živim, da prođem i sad dan danas da odem, znam kao Beograd, sve te gradove. Fantastično. A posle svega toga Ukrajina? Posle svih tih lepih gradova, da. Kako da je to iskustvo? Da mi je nekao priča da će se Mariupolj voliko pominjati u ovom kontestu, ovo se tiče bombardovanja, mislim katastrofa jedna, to je jedna isti narod, ja neću dolazim to u politiku i sve to, ali kažem kako su nas ti ljudi dočekali tamo i kako nam je bilo, je fenomenalno, tu je isto Raduljica bio sam. Mi smo došli te godine i imali sjajnu sezonu i to je bilo pre 8 godina, možda ima više, čoveče. Mi smo tad te godine, smo igrali s Budivelnikom, sećam se, jer tamo se igran 4 dobijene od 4 finala, na 4 dobijene, a ide trokružni sistem. To je bilo 115 utakmica za sezonu. Wow. Ma to, ja mislim, NBA liga, ne znam da se igra toliko. Pa ne igra se toliko. A nenormalno bi bilo. Mislim, ono, tamo se iskreno, mislim, ide ono finansijski najviše. Stvarno plaćanje je bilo nenormalno tamo. I dobro je što se tiče košarke, što se tiče života, to je 0-1, to imaš jedan kafić, restoran, postičan se sve u jednom. To mi je pričao i Ivan Radenović, znači bukvalno da. Od 5 zvezdica do spavaš na daskama negde na gostovanju. Ma da, dobro, još Ita bio u Donjecku. U Donjecku, Donjecki, da. Donjecki je ozbiljan grad za Mariupolje, teška metalurgija, Gotham.
Gotham City, ono, mama, i gori sve puši. Ima ona fora, mi u sve bela dana došli tamo, oni došli ovi bre Amerikanci, oni ljudi u šoku. Prvo su nas odveli u Litvani na pripreme da ne vidimo, ali da to možda toga, znaš da ima gde smo došli. I onda su došli, kad se vraćali, vire zove busa, a busa i kod to tamo peva, kuneti se one cevi, ono, nisi to vidio u životu. Ma ne, to stalo vreme, znači to ono komunizam, stalo vreme. I ovaj, dolazimo u grad, mislim, ja sam igrao sa Zvezdom, svaki put sam bili u grupi, ono, u Evrokupu. Svaki put idemo u Mariupol, kad treba u Mariupol, znači on se želio da sprevrne. I ovaj, putujemo tamo, ono, kao da smo pet zona promenili, ono, vremenski, razume. I ovaj, dođeš tamo i sad dolazimo, ovi, ovi nisu, ovi, oni, Amerikanci, oni ljudi u šoku, oni gledaju šte smo došli, šta je ovo za jebi pare u fazonu, čoveč, beži odavde. Ne možeš dovedeš nikoga, znaš, ono, ta sam ja bio ono solo, pa mi je bilo okej, okay. I Raduja nešto, ne znam da li je bio ili ima neko, pa ajde opet neko zna da si porodica i to, to je mnogo, mnogo baš onako, nije uopšte naivno. A što se tiče celog onoga tamo, što se tiče košarke same, to je bilo super, ja sam igrao Eurocup, igrao si VTB ligu i igrao si njihovu ukrajinsku ligu, što je super, ima sjajnih ekipa, to je bilo 18 ekipa koji svi plaćaju i strašni igrači, to je bilo jedno ozbiljno tržište. Jel, ovaj, dosta novca je tu bilo i onako, svi su plaćali na vreme, sve je bilo okej. Okay. Tada u Evropi dešavao se onaj malo haos, svi su krenuli dole sa plaćanjima i sve to. Ovde sve bilo na vreme. Jel, ovde teška metalurgija, ovde su teška, oni tu su dva, jedan od najbogatijih ljudi je tu bio u Mariupolju, ove što drži, ovo što sad čujemo, rakete što padaju tamo, ti ljudi, radnici su dolazili, gledali naše meče, valjda to njima relaksirali, zato može zbog toga napravio klub, da se ti malo ljudi relaksiraju. Tu radi jednoj fabrici 120.000 ljudi, u drugoj radi 80, u trećoj radi 300. Wow. 650 ili 550.000 stanovnika je tu bilo u Mariupolju. Mislim, tri fabrike. Da. I ovaj, ali bilo super, sjajnu sezonu smo napravili. Taj Donjec bio ono number one, taj bio tamo i ovaj, kako se zove, ovaj Obradović. Sale Obradović. Sale Obradović osvojio titulu ovaj prethodnu godinu, a mi smo njih izbacili u četvrtfinalu 4-0. Sećam se, ono, ovaj, taj je bio i taj, strašno su ekipu imali. On niko nije očekivao, pa smo tamo, to ono što se kaže, donesene bonuse, pa donosili slačionicu, pa deli, ko ima skokova, ko ima ovo, ko ima ono, to je stvarno bilo, ja sam mislim to priče. Ja sam čuo te priče, da, znam za to, ali ko deli te bonuse? Pa ne znam, dođe neki, pojavi se kapetan neki, to... s kapicom, vojnik. Pa svi su bili u vojnoj opremi, ono, svi su bili spremni, znaš. Evo poslo gazda. Ovaj, poslo gazda, on donese onda i podelite. On prvo kaže kapitan podeli i onda ono, ko je poena imao, ko je voliko, to se, nije mnogo, to se posle dešavalo u play-offu, ali stvarno, kažem, to sam čuo te priče i videli smo, i ja i Radulja smo videli. Ali nama je bilo super, ja kažem, moraš sebi da napraviš kako si toj atmosferi, kažem, to je sve trenutno i opet ovaj koristi u situaciju, opet bilo je super košarak, ajde, to bila neka liga, ne znam koja, pa da te neko, da se malo skloniš s mape, da te ljudi ne gledaju i tako to, i onda, znaš, ne možeš posle lako luđeš opet da se vratiš, to je druga priča, ali ovo je bilo super košarka, nije se živo ako se živelo, opet išli smo stalno za Kijev koji je fenomenalan grad, koji je kao Berlin. Mislim, znaš kako njihove devojke, mislim, bio, i sve, da. Devojke i sve tamo spiste su sve devojke, znači to je neverovatno, kao kod nas ovde vidiš, mi nama najveći brend u Srbiji devojke, na žalost, pa tamo i njima, da. Na žalost, da. Pa što na žalost, to je dobro. Pa ima mnogo bolji stvari koje ovaj, ali... A dobro, ali treba, to je lepo, da je lepi ljudi, znaš, ovde stvarno možeš da vidiš i na autobusu, što kažu, autobuskoj stanici, na klubu, sve lepi ljudi, lepe devojke. Tako i tamo slučaj isto i sa Ukrajinom. Čekaj, koliko je to Mariupolju Kijev, možete vi to lepo da... Mi smo putovali, to je najgori put na svetu. Kažem, kod tamo peva, to je onaj film da snimiš. A ništa to... avion? Pa avion smo išli smo, to je bitne utakmice, morali smo, dosta puta smo nekad, molili smo Boga nekad čak da ostavimo da spavamo na aerodromima, da spavamo, da ne igramo tu VTB ligu nekad. To je, tri utakmice simo nedeljno. To je nenormalno, to je pesno, ono, još, tad je bio Kesar u početku s nama, on je neki sistem pokušao to da uspostavi, da bude onako malo jak trening, ono, dudi na škola i to, ali to ne može s tim sistemom, jednostavno to samo igraš i sastanak, da, imaš trening, da šutneš, možda se relaksiraš, da uđeš teretanu i da šutneš malo na koš, ono. Ali jednim jakim sistemom, da imaš ti neke jake treninge, nema, to puca sve, to mu treba da imaš 30 igrača da bi igrao, znaš, ono. A tu se dosta i menja igrača i svašta je bilo i trenera i to. Posle je došao ovaj jedan tu Ukrajina za trenera, gde nam je bukvalno to što sad ja pričam, on je samo pustio da igramo, mnogo nas je volio i mene radi, on kaže, slušaj, aj pola sata trening, posle neki free program, kaže, radite što ćete. I s tim sistemom mi smo došli do Sabudivelnikom da igramo na sedmu utakmicu, gde je ono, bilo je sve svaša tamo suđenje kod njih u Kijevu, gde smo to trebali da pomenimo, iskreno, niko nije očekivao, mi svi su mislili da ćemo ispasti, otišli su nam svi Amerikanci, ostali ja i Radulje Lingrir koji je ubio. Uf, kakav je to još bitan, imali je. Mi neke statistike nenormalno, ja ono čak imao 10 skokova, ne znam da si imao 10
preskakao za karijeru, imam 10 skokova, kao da mi piše Radulja nešto, 15 skokova, 27 poena. On je tada došao u NBA, odatle pravo. Znači, stvarno, bili smo onako na radaru i samo dobro se liga igrala, kažem, i, ja sam posle odatle otišao u Efes. O, ali krivo mi je što se ovo stvarno dešava, to toliko dobro, mene ljudi, stvarno sam kotao s tim dole ljudima i ovim Ukrajincima, tim momcima koji žive baš dole, jer ta godina je počela, mi smo trebali da ostanemo u Mariupolju i da potpišemo na 3 godine još ugovor. Ova, i ja i Radulja, to su stvarno neke cifre, nenormalne to, i ja sam bio u fazonu, što da ne, ono, znaš, dobro se igra, opet ono, vidim da je dobar ozim, Miško, kaže, bio Miško s kontaktom, sad s Miškom, kaže Miško, ajde, a kaže, izgleda će bude rat. Mi ono, kakav rat u fazonu, to je bilo pre 8 godina, kakav rat. E, ta godina je onda posle krenula da bude onaj cirkus što je bio ono krenulo. Taj je prvo od sugrava Mariupolj, pa je bilo po ulicama, ono, salim barikade, mi šalju oni tamo, ja kažem, ljudi moji, šta se dešava, ono, jedan isti narod, mislim, ono, žali Bože. Ali eto, to se završilo, kažem, bio sam, eto, iskroz košarku možeš tamo da budeš, nisam nikad pomišljao da će biti oko na dnevniku Mariupolj, da, znaš, da. Nije niko znao da postoji. Da. Užas. Zahvatio si, što bi se reklo, i turske lige. Pa jesam. To je, mislim, jesam. Kratak period, ali... Kratak period bio sam, da. To je ta godina kad sam otišao u Efes. To je ono, kažem, išao sam malo okolo sve, ali opet bilo dobro. Onda se vratio malo onako u centar, jel? Efes koji je vrhunski klub, koji strašni igrači sad bili sa mnom. Bio je Savan sa mnom, bio je Zoki Planinić, bio je Erden. Ta Erden koji ima neki nenormalno, on došao tada iz Bostona, sećam se, koji ima isto nenormalno ugo, da su plaćali. To je ovaj dečko u Partizanu što Semih, je bio, Semih. Semih, da. Semih. Strašan momak, strašan momak, mnogo mu je pomogao tamo. Onako s njim sam se dosta družio, video sam Istanbul na najbolji mogući način za ti šest meseci. Ne može bolje. On je ono dole, onaj playboy što se kaže to, on je dole ono kosica sve, to je ceo taj Stalin. Oni dolaze na trening, ovi Turci nisu normalni, znaš, oni dolaze na trening, oni su u špicove cipele, dolaze na trening, da ubiju pauka, znaš. Svaki trening oni dolaze tako, ljudi rekao, gde se ispremate, pa ja se ovako nisam spremio za svadbu, jeste normalni čoveče, razumeš? I oni dolaze, se takmiče dole, ulaze, pa parkiraju kola na da ne možeš duže trening, ne možeš duže u halu od kola. Znaš, ono, to Ferrari, to ovo, to ono, tamo, ja kažem, šta je taj turski pasoš, čoveče, pola njih ne bi mogli da treću ligu ovde, znaš, nemaju levu ruku, znaš, ono, ali šta ćeš, to ti je, ali ja volim što ljudi, jednostavno, kažeš, u Tursko, nije samo Tursko, to je za dosta drugih zemalja, oni cene svoje igrače, ako daju Amerikancu taj novac što daju, oni će daju svom domaći, daće manje, ali će daći svom domaći, znači, jednostavno, ja to cenim. Bilo je sjajni momaka. Super smo se družili, bila je odlična ekipa, sve su ono, kažeš, dobro, ono, super starovi, svi su momci koji su prošli sve, ono, da ne mogu sada ih sve imenujem, ali kažem, eto, od Zokija Planinića do Savana, do svih ovih igrača vrhunskih, bio je, ko je bio, Barać je bio tad sa mnom, isto, bilo je dosta njih, bilo je dobro, bio je trener, kako se zove, što je bio Benetton, u Zaboravi sad, Bože, stada i mozak, što priča isto na naš, bre, koja... što je bio Benetton u dugu. Ajde, setiću se. Posle toga je došao Duda za trenera. I tad bio Željko je bio u Feneru. Mi smo to nešto obezbedili. Top 16 smo obezbedili. Ja sam došao, sam malo kasnije došao, pa nisam imao pravo, ima dosta stranaca. Nisam igrao Tursku ligu, ali sam igrao Euroligu i to dosta dobro. Imao sam neki 10 poena prosek gde sam prvi put odigrao Euroligu. Jel? Tako da super, ono, upadao sam tu, menio se sa Savanom. I bilo i protiv Reala, ne znam, imali smo dobru grupu i svašta nešto, tako da mi prijalo dosta to i onda se dešava taj povratak posle moju zvezdu. Imao sam tu da ostanem u Turskoj, u dosta dobrim timu je bio i Bešitaš, bio i Galatasaraj, su me tražili tako to, ali nekako u kontaktu s ovim, nekako teo sam da se vratim kući, jer bilo je, ostalo je na polu sezoni, ja sam kraj januara došao da u zvezdu, jer takav mi je bio i ugovor. Golnum je bio povređen. Okay. I on se vraćao, imao je dosta stranaca, ali generalno trebao sam da ostanem, ali se svašta tu nešto izdešavalo, da ne ulazim sad u priču. I onda se vraćam u zvezdu, gde mi je bilo super, gde smo imali gde je te krenulo, ja mislim te godine je polako kretalo, mi smo tada uzeli taj jedan kup, nismo uzeli ovo titulu na kraju, jer Bogdan odigrao nenormalnu seriju, odigrao, mi je dao 180 poena za 4-5 utakmica, ono, nenormalno. Znači, tako da nas je sam praktično to vedio, ali imali smo isto odličnu ekipu, tad je ono kretao taj sistem. Eto, kažem, to je ta neka prekretnica gde je od kad je gospodin Čović došao u zvezdu, jednostavno on zna kako se radi, šta se radi, jednostavno on je uspostavio neki sistem kao što radi u FNP-u, jel, godinama, ti to znaš, i jednostavno znao se ko šta radi, dovedeš jednog trenera i nad njemu se gradi sve, ne menja se mnogo igrača, uvek pažljivo se biraju koji ulaze u ekipu igrači,
da ne poremete taj sistem, pogotovo Amerikanci, jel? I ovaj, tako da su istrpali neke 2-3 godine, jel, dok je bio Rakoč, onda ona sezona, sećaš se sve to. Istrpali su neke godine dok sad postali stvarno ne da su konkurentni, nego svake godine blizu top 8, jel? Tako da eto, bila je dobra godina ovaj, sa Radonjićem, imao sam, bilo dosta dobrih igara, stigli smo, kažem, tu do šteta za to što nismo ušli u finale Evrokupa, mi smo stigli do polufinale, jel jeste, do polufinale bilo. Ili je možda do finale, ja se ne sjećam, nije do finale, Valencija igrala finale sa Unixom, da. Do polufinala smo mi stigli i onda, nikad ne zaboravim, vidite utakmice dve sa Budivelnikom i Unixom u areni, ono je bilo nestvarno, ono je taj Novak dolazio, pa sećam se, skače dole, ko što ja skačem za njegove mečeve i umirem svaki put, razumeš, ovaj, tako on dole skakao i sve, pa to je bilo nestvarno. On dođeš na teren u ulici, znači, skupi se. Znaš gde je koš, znaš, ono, pa kažeš sebi, čekaj, fokusiraj se, ako može uopšte se fokusiraš, to je, znaš, a bolje da kažem da je buka nego da je malo manje, pa čuješ se, znaš, nego ne, buka. Ne, kad čuješ to, to ne valje ništa. Svi žele, ono, odmah, žele 15 razlike odmah. Ako može nekako 15 da bude, pa da igramo, znaš, ono. Da počnemo s 15-0. Ma, ludilo uopšte bilo, nestvarna ta atmosfera, kako je bilo u hali, da mogu, eto, da mogu da vratim vreme, da još jednom to doživiš, ono, i sve onaj huk i ono sve to. E, ljudi su bili bukvalno igla, ono što se kaže, igla nije mogla da padne, glavi na glavu. Ovaj, bilo je super, bilo je sjajnih utakmica u Evrokupu, kažem, dosta dobre ekipe su tad igrale i sve, i onda ovaj, bila je lepa sezona svakako. Posle toga Francuska, je li tako? Posle toga Francuska, ovaj, kod Kolea, da, u Strasbourg, to je, na primjer, dočekao sam taj sistem, ovaj, lagali. Tad, kad sam došao, odradili smo prvi trening i bio je Ali Traore, on je isto onako malo, vaša Iđija, on je onako baca fore i to, on je bio isto prošao. Čim beš, on bi bio je ovde, ali tako ne? Ali Traore je bio nešto ovde, da li je u Zvezdu, trebao da dođe, pa nešto bio povređen malo, nešto, pa ne je prošao neke testo, nešto je tako bilo, nije prošao nešto zbog lekarske preglede. Neka ta priča. Ovaj, ali on je ono, ovako šaljiđa i to, i baca fore dobre, i ovaj, s njim je bilo super, i s njim je lako sam se brzo uklopio u ekipu, on mi dosta pomogao. Njemu isto Miško bio menadžer. Ovaj, ali odradili smo prvi trening, sećam se, i onda je bilo u fazonu, ja kažem njemu, čekaj, to je gotovo. Kaže o meni, slušaj tadi, kaže, ovde možeš da igraš do 40. Ovaj sistem ovako do 40. Razumem, bukvalno. Ali tako je, bukvalno, da kažemo, nema, znaš, ja kad bi bio trener, ja bi taj sistem, na primjer, radio, ja bi se bavio trenerskim poslom, na primjer, svi bi bili zadovoljni, znači, nema ono neko nezadovoljno, nema, ideš na trening, kao, joj, imam danas trening, pa će danas zamiske, pa će ona, ja kažem, treba, mladi igrači, to, nema neko ne pogrešno ne shvatiti, znači, treba da se trenira, treba da se radi na tome, znači, danas, kažem, dosta nije više ni talenat, nego rad, danas je postalo sve na fiziku i sve to mora, znaš, ono, nema ti više fancy pasova, to, znaš, to je malo to izašlo iz mode, ne iz mode, nego jednostavno iskorenili su malo to, da li do trenera, da li ovako kako šta traži, jel? Nema ti teo magije i to je jedan, na prste ih nabrojiš sad. Tako da treba dosta generalno se radi, mislim, ja to podržavam i jak trening, ja sam bio uvek za to, ja kažem da imaju moje deca sutra radno, eti kako imam Strahinja, ja ću biti prezadovoljan. Tako da danas nema dana, nisam odradio trening sat vremena, šta god odradio, da se skineš opremu, da uradiš, dovoljno da se preznojiš samo. Ovaj, ali kažem, generalno kad si već formiran igrač i dođeš neke godine, onda treba je opet da se malo iskontroliše taj neki način treninga, ne treba da svi radimo kako mladi neki igrač radi ili neki stari igrač koji je iskusni prošao, mislim, znaš šta hoću da kažem. A on je držao taj neki sistem neverovatan, odmarao dobro igrače, imali smo jedan trening dnevno, još nas on pita, pošto su svi tali bili s porodicama, on kaže, kada ćete trenirati, ćete u 11. Jedan kad vam odgovara, kada našo, i mi se dogovorimo za taj jedan termin i uvek ti je taj, da li ovako, nema ono, izgubio sam, ljud sam, sutra dva trenira, sutra kaseta, to ne postoji. Znači, jedno sam se zna, tako je kako je rekao i tako stoji. I on kaže, pre treninga možeš da dođe, ko hoće da uradi teretanu, da se razgiba, da uradi nešto za sebe, da šutne malo ili šta znam, ili da ostane post treninga, tako da su svi to nekako cenili. Jer ti moraš da imaš igra, znaš kako kod igrača, nekak kad treniraš slabo i kažu šta je ovo, svi se žale nešto. Kad onda dođe da je jako, pa što je jako, uvek neko ima nešto da kaže, da. I sad treba ti održati tu gomilu ljudi gde su svi, da budu svi zadovoljni, kažem ljudi, ono naš, ja isto ovako molim dosta da pričam sa igračima i to rekao, ljudi moji, mislim, ovo kako ti čovek da nešto, pa gde imaš ovo, mislim, znaš ono, da sačuvamo ovaj mir, ovu slogu, ovoj ekipi, nemoj da se ovo nešto sad se poremeti, ovo, pa gde možemo bolje od ovog sistema, a igrali smo, neverovatno smo igrali, on je, jednostavno se radilo,
na bitnim stvarima, na taktičnim stvarima, gleda se kasete, ne gleda se mnogo, ali jednostavno radi što se treba, igrali smo, ja ne znam kako, najbolju odbranu i ligi i sve, od tad smo osvojili dva kupa osvojimo i izgubimo od Limoža isto na pet utakmica, usjećam se, ono, da isto, da smo kući nešto bez veze izgubili, hoće ti kažem sa takvim sistemom, znači može. Ja mi za takav brat Sokas imao sistem s Perom Antićem, to mi je Pero Antić pričao sličan. Pa vidi, Nagbar je pričao, on je bio kod Mike D'Antonio u Benettonu još pre nego što je otišao za Ameriku. Da. Či bukvalno kaže, ono, nekad i po 45 minuta zna da traje trening, sat vremena. Da. Čim završe neku vežbu i igru, šta veće, i on kao, ok, momci, završili smo. Da, da. Koliko su kod njega trajali treninzi? Pa šta znam, mislim, ono, jedan trening obično, pa sat 45, sat i po, sve zavisi kako treniramo. Sve zavisi, ja kažem, to ima neka tri šablona treninga i to se radi i to je to. Dođeš pre treninga, uradiš sebi teretanu, nekad je bilo uveče da on ostavi samo za teretanu, imali smo strašnu kondiciju trenera koji to dobro prati. Mora da imaš opet kondiciju trenera dobro, koji to sve prati, koji razume celu priču. I kažem, niko u ekipi nije bio nezadovoljan. Svi su zadovoljni, da li ne igraš, to je tvoje što nisi pokazao. Nema ono, ja sam danas, ne znam, ljut, što ne znam ovo, mene nešto, on, ovaj, osim drugih, nekoga kao favorizuje nekog drugog, osim mene, to uopšte nije dolazio slučaj. Tako su svi bili zadovoljni, dobra je bila hemija i napravili smo sjajne rezultate. On je bio, ja mislim, 7-8 godina u tom klubu u Strasbourgu. I onda znam priče da mi Ali Trorime pričao da je u reprezentaciji kako odmara ove glavne igrače Parkera i Batuma i sve ove. Znači, ono, kažem, idete, odmorite se pa doćete vi posle. I tako imao je jednu hemiju nevjerojatnu sa igračima. Ja kažem, kad bi ja bio trener, ja bi volio takav kontakt uspostavim, znaš, ono. I volio ti kaže to što radiš, ja bi svaki dan pričao sa igračom da mu radi, da mu ulijem samopouzdanje, mnogo je bitno samopouzdanje, ljudi, ono, kako ti znaš, ne, šta je samopouzdanje, to je sve na svetu, da glava šta može da ti uradi, to ne može niko, to je najveći neprijatelj. Pa ja opet se vraćam na Novaka, zamislite, gleda Beckham na Wimbledonu onda i Prince, ono, ne znam, pa ne bi on loptu mogao prebatiš. Da malo razmisliš šta imaš i ko te gleda i šta radi, da, ko je to glava, ko je to stop, da ti u momentu tom ili na ono na 40 niša ti treba da vratiš ono i da znaš da gubi. Mislim, to je, a u sportu kolektivno ti možeš se sakriš za nekoga, ne ide nešto, pa ti malo se sakriš, malo to, pa gde ovdje se sakriš, ja pobrneš iz one, znaš, a broje ti sve, ne smeš se iznerviraš, znaš, ti nešto ono, pa oni omoć, to si bre, razumeš, ono, a ovdje možeš da otiš. To ću ti kažem, tako da ovo što Nole radi, to je univerzum. Svaka mu čast. Da. Mu čast. Reci mi, Španija, da se dotaknemo, da zaokružimo ove lepe destinacije. Da. Španija dolazi, ajde, to nisam znao će biti pred kraj karijere, ali to je bilo, ta je zadnja destinacija bila. Sam zaokružio sve lige, da kažem, ove, sve sam bio, ove, što treba po Evropi, ove, da kažeš, najbitnije. Sve sam zaokružio, italijansku, francusku, tursku, Španija, Grčka, naša, Crnogorska. Mislim, nisam bio... Da, bila je, bravo, i Ukrajina. Bila je i budućnost je bila, da. Bila je budućnost između, da. To sam zaboravio, da. Bila je budućnost između, ovaj... A kažem ti za... Šta si mi pitao, za ovu... Za Španiju, za Španiju, da. Pa ništa, otišao sam u Breogan, ovaj, dobra ekipa, oni su tad dolazili iz druge lige, ovaj, ali jako dobra ekipa, jako dobro organizovani, finansijski stabilni, jedna lepa mala sredina, to je Galicija, taj deo dole blizu La Korunje, taj je bio i Aleksandar Cvetković, taj je bio sa mnom, Cvele mali. Super nam je bilo, nego sam ja, desilo mi se da se povredio nešto posle mjeseci i po dana, se povredio, ima za povred u zadnje lože, to nikad nisam imao u karijeri. Imam dosta, onako poprično, jake noge i radni stalno na tome i eto, desilo se. I onda sam pauzirao maltene do tamo samo kraja, tako da nisam mnogo utakmica odio, krivo mi bilo. To je moglo malo da mi produži generalno boravak u Španiji. Tamo kad odigraš generalno, znaš sam, tu odigraš malo u sistem kao u Italiji. Kad odigraš malo, uđeš u sistem, onda tu se malo još zavrtiš, jel? Ali dešavala se jedna situacija oko korone, finansijski je dosta bilo, ono, već je krenulo sa korona tad u tom momentu. Ovaj, i onda sam onako se već, ono, nisam znao šta ću, da nastavljam, da li ovo, imao sam se vratim u Bijelu, ovde sam već igrao, to je bila neka priča da odem tamo još 2-3 godine, tu da završim karijeru, jer sam baš dobrim odnosima sa tim ljudima iz kluba, imali smo sjajnu sezonu tamo u Bijeloj,
bolje mi je bilo tamo nego čak kažem u Rimu što se tiče ovakvog košakaški toga je stvarno bio Albert Miralje sve je bio tad sa mnom. Ovaj imali smo bio je kapitan ove reprezentacije italijanske, ovaj evo sad ziš zaboravih moje ime, setiću se. Pa smo imali tu jednu sjajnu ekipu i kao i vamo u Breoganu, ali ovaj kažem eto desila se ta povreda i onda eto odlučio sam ono tako da pauziram i onda sam malo više pauzirao. Što tiče leta prođe dođe januar i onda kao šta ću deći i ovi već u bijeloj tamo haos ono oko korone finansijski jer ni dosta zavisi od tih ljudi koji daju neki novac jel od tih nekih firmi tako da nisam teo da idem po svaku cenu a opet teo sam da odigram u Italiji zbog žene jer meni supruga moja završila ovaj, sve škole tamo i master i školu ona 15 godina provela u Italiji i živjeli su tamo i onda ajde najviše zbog njih ona sad treba dobije pasoš ono, i onda smo teli malo da ubrzamo ceo taj proces pa sam teo malo da živim u Italiji više zbog toga nego zbog košake znaš ono. Ali shvatio sam u jednom trenutku u Breogu na primjer da nisam već počeo se nerviram oko poena ja sam uvek nervirao, meni uvek zavisilo na terenu, na primjer, ako odigram, meni bude dobar dan. Ako ne odigram, ja onda utičem negativno na sve, znaš. Ono. Baš mi je dosta zavisilo košarke. Baš sam dosta nervirao i ulazio s te strane. Ja onda ne slavim novu godinu ako ne odigram taj dan dobro, znaš. Ono. Wow. Baš sam bio ono, katastrofa što da tiče. Baš moram na terenu da je bude sve kocki da se slože dobro i onda bi ja bio ovamo dobar, znaš. I onda kad sam vidio da se više ne nerviram, na primjer ovamo uopšte da dao dva, da dva od četiri ili mi izgubili i onda bilo mi sve jedno, ja kažem, ja već postaje. Jel to moment kad odlučuješ da, pa da ne, već vidio sam tako postaje da mi je sve jedno, znaš, a nikad mi nije bilo sve jedno, uvek mi je bilo ono, znaš, uvek sam nekako ono grizao i nervirao se i svašta, znaš, ono. Kažem, dosta taj bes što sam imao malo i taj temperament dosta mi je pomogao, dosta ti odmogne, jel ti zna, meni to što ti što kažem ti cijela ta priča u Zvezdi i onda ti hoćeš neki, dokažeš nekim ljudima nešto, jel ti onda poveruješ u neko što neko rekao i ti onda uđe taj malo crv sumnje, jel i ti onda hoćeš nekom da dokazuješ, to je najgore što može za sportistu, znaš, to je taj bes što imaš u sebi i ti to samo dokazivanje da gubiš tu koncentraciju jednostavno. I onda stalno ta neka naša nervoza, ovo ono i tako, a pogotovo ako si ta pozicija, znači to šuter, trojka, pa to su mnogo opasne stvari i onda ne možeš ti to, najbolji su igrači koji mogu brzo zaborave. Znaš ako dođu u Ameriku od nas, oni navikli na koleđu, šutne šest, on šutne sedmu, ništa bez problema. Ti ovde šutneš tri, omažiš, ti kažeš čekaj malo, pa znaš, oni dođu ovde dižu, razumeš, to nije dobro neka tako razmišljanje, ali nije dobro baš za ekipu svaki put, razumeš. Mislim dobro je za igrača. Je. Dobro je za igrača da ti to kao šute zaboravljaš brzo, da imaš kratko pamćenje, znaš ono, ovaj, a volim ovo što im je Jokić ovaj ceo sistem poremetio. A svi ovi što su teretanama godinama i što su ovi što su vise i što vise i što ostalo dođe jedan dečak bukvalno iz Mege i poremeti ceo sistem tamo. I to godinama, znači nije ono jednu godinu si odigrao pa si kao nego ti ideš. Da, nije jedna godina kaže usralo ga. Ma da, kao slučajno, kao desilo se. Nego to ide od godinu u godinu, ne zna šta više da im radi tamo, bukvalno. Znači oni ne znaju šta se dešava. Zamisli sad da uzme treću za redom. Pa, ne znam da li ti. Ja kažem, da li će da mu daju, evo dali su mu, mislim. Kako kažu da li će da mu daju, pa on je zaslužio. To ne, ali vidi, znaš šta je sad ovako, ima se sad ovde i Đure pričao. On kao, treba Kari bude, ok, Kari je MVP finala, prijatelju, a ligaškog dela, ako naravno. Gledamo statistiku ne, i sve, nemaš bude. Mešaju ljudi dosta to, baš to što kažu. Dosta, ljudi, vidim, ako gledam, ali neka pročitam ono i neki komentari, kaže, sa Kari je, pa znam, ali to baš to što si rekao. Računa se, kako se računa, znači, tako je, piše. On je MVP ligaškog dela. Da. Pa to je to, MVP liga što dela. Ovo što uradi u play-offu uradi, to je to. Ne, oni sad gledaju pro tome, ispao si odmah kao što si ti MVP, pa čeka, pa znamo, kakve to veze ima. On je odigrao 82 utakmice do tada. Dobro, ljudi ko ljudi, mislim to. Uvek imaš zamerke, nema tu. Znaš, ako jednom da ne radiš ništa, nije da se ponaviš, niko neće imati šta ti kaže. Ovako ostalo, znaš, uvek mora da kaže, tako da bolje nešto da radiš, neko da nerviraš tamo, nekog non stop, neka se onerviraš. Ne, svaka mu čast, nadamo se da će što duže da potraje i što bolje rezultate da pravi. I ono što smo donali, ono titulu, pa ono, prešao igricu. Pa obrnuo je na glavačke sve, znaš. Ali nije ni znao, znaš. Nije znao. Nije jel. Znao da će doći. Ali znam, od sam taj gest, sve to i onaj vidim da je trener, ovaj, Milano, legenda, vidi se da ga mnogo voli. Mislim, koliko on njemu znači, to ko njemu, znaš, šta je njemu done, on to s njim, dve MVP titule, znaš, šta znači za Denver, sve to i celo to. Ne kažeš da nije niko, kaj je Denver bio nešto, znaš, ono. Ja sam od prijatelja zajedničkog čuo nedelju dana pre toga. I on kaže, uručit će mu u štali, znaš. E, kajde, be, ne, Kenja, znaš. Ne, ne, kao, znaš, već, Čuriko, ono sad, nisam uzeo za ozbiljno, da. Znaš, ko, okej, okay, važi.
I ono prikazere, kako zovem ga. Tako čovječe, što mi da znaš, pa kao ja si ti rekao, ali nisi verovat. Ne, najjači smo u svim sportovima, kažem, nije samo košarka, pogledaš u sve sportove, jednostavno smo, oće svi da nas nešto nas dole tapkaju, ali nema, najbolji smo u svim sportovima. Teško nas je ali opet nekako, ja kažem, taj neki naš inat. Da. Ne znam kako bi drugačije opisao sve ove rezultate. Ajde, okej, talentovan smo, ali bez tog inata mislim da ne bi nešto uspjeli mnogo da uradimo. Da, baš tako, bez inata tog, jednostavno te želje, znaš, onako odakle polaziš, svi mi onako hoćemo, grizemo, opet dolazim iz Čačka, znaš, ono, iz neke male, kažeš, opet sredine, ono, dođeš tu i moraš da imaš to, ja kažem, sutra i deca moja ne veze žive tu u Beogradu, ako se bude bavio sportom, a bavit će se, makar igra zve leve će da igra, bolje bude u sportu nego da bude negde, jel, da nešto tu na ulici, kako danas deca, danas je jedno opšte ludilo, valjda što se tiče ovih mreže, sve to, pa su danas deca 19 godina već formirana deca kod 25-6, ono, znaš, ono, sve znaju, sve umeju, znaš, to, mislim, s jedne strane nije loš za neke stvari, ali ne možeš tako jednostavno, moraš da želiš, moraš da imaš tu volju, moraš da osjetiš to, pa ja nisam leto imao slobodno do 26-27 godine, ne, kako leto, to imaš dva dana, odeš ako uhvatiš malo, ode se tamo do Crne Gore dva dana i to ti je to, i tu si bio nosi to po nekim karatašima, nekim tiski cvet u, kako se zove, u Bečeju, po dva meseca si tamo, ne znaš gde si otiš, odeš tamo, poneseš stvari, to što imaš i to ti je to, znači jednostavno to mora da ostane svako, je tu postaješ prvenstveno čovek, ceniš sve, ceniš dinar, ceniš sad sam novac što si uzeo, jer ljudi gledaju samo jednu stvar, ljudi malo gledaju površno, gledaju sport, da to tako trčiš za loptom, a ne da nije, znači to, da. Znaš šta sve prođeš u životu. To da ti kao došao. Ona slika Santa Leda, znaš, kao gore vidi se vrhko, i onda ono dole. Ono dole niko ne vidi tako, niko, i ne zna čemu niko, se radi. Niko ne vidi šta se reći mi, u tvojoj karijeri najteži moment? Najteži moment... Pa ne znam, najteži moment, ono, mislim, krivo mi je što nisam igrao za repku, ono, eto, za reprezentaciju, kažeš, za prvu ekipu, eto, desilo se taj peh što sam imao, onda, gde nisam mogao, od toga sam odlazio iz, kad sam trebao da odim iz Zvezde, kad sam imao taj prvo što sam ti sad pričao, i nekako sam ispao malo iz tog ciklusa, znaš, jer ti momci, ono, kako Duda spremao teren, on je spremao za jedan ciklus za igrači i on tako to tako radi, onda ne uključuje mnogo više posle igrača, znaš, ja nekako nisam upao na vreme, kažem, kao što se nisu poklopile kockice da odem ovako u karijeri, onda nije se poklopilo i za reprezentaciju, tako to mi je krivo, ja sam prošao sve reprezentativne selekcije pre toga, osvojili smo sa Miroslavom Nikolićem onda u Izmiru za mladu reprezentaciju Zlato sa Pekovićem, ono, ekipa i to, onda smo to baš ono odigrali muški dole što se kaže u Izmiru i trebalo je cele te generacije da mi samo krenemo, jel, tipu, tad je bilo još SCG, jel, da, tad je bilo tako još SCG. Tako da, eto, samo mi je to krivo u karijeri, ne kažem, nemam nešto mi je teško, mnogo nešto mi je bilo teško, ali teško mi je bilo, eto, taj moment što nisam mogao u Zvezdi, da pomognem kako sam igrao te godine, na primjer, sa Pešićem, trebao sam, volio sam da sam odigrao tu godinu kao što sam odigrao sa Karadžićem prethodnu godinu, da sam mogao još više, znaš, to kolano me sprečilo i onda, eto, malo sam, eto, kažem opet, krenuo da razmišljam s drugim stvarima mimo sporta. Ali nemam neki neposebno neki težan moment, ništa se nešto nije nešto dešavalo. A reci mi tu reprezentaciju 2006. dole u Izmiru, ili imaš nešto vezano za to da... Vi ste onako lepo prošli... Da, ali ja sam, na primjer, nevjerovatna je stvar, mene je mnogo me ispoštao Miroslav Nikolić, dok sam, jel, ja sam imao nešto što je bilo, da sam nešto zlob izvrnuo, ne znam šta je bilo, on je mene sačekao, to se dešavalo, mi smo otišli na one, znaš da si išlo stalno u Ameriku na one neke World Games, nešto je bilo, sećam se. Mi smo bili to u Dallasu. To postoji danas? Pa ne znam da li postoji, a ta smo bili u Dallasu, sećam, to je bilo prvo putovanje u Ameriku, ta smo bili u Dallasu, igrali to i onda sam tamo sjajno odigrao, pa sam na kraju utakmice nešto, pao mi moj igrač, mi pao nešto na nogu, da li je nešto na prsnuće, nije, dole fibula i onda je bilo malo haos, on je rekao, slušaj, čekam te do zadnje dana, trebalo krene Evropsko za 15-20 dana. Wow. I on je mene sačekao do polufinala. Znači ja sam bio s ekipom u ekipi do polufinala, kaže, veruj mi, ja te čekam tamo mi trebaš, za polufinale i finale mi trebaš. Maj. I ja stvarno, mislim, ono, hvala Bogu kako se to sve odigrao, ja sam polufinale odigrao s jedan, dao nešto 20 poena, pa sam finale sa Pekmenom dali po 20, ja i on, dobijemo ono, do Turke u finalu, taj bio Eliasova, bio Erdem, bio Akiolo, mislim, bila odlična ekipa. Ono, oni su, ono, kao, nema kako da izgube, nema šanse da izgube. I to pamti stvarno u mnogo lepom sećanju, to će uvek ostati.
ostati ovaj samo to za reprezentaciju, samo ta činjenica i to, to je neverovatno. Tako eto kažem, krivo mi je što nisam za repku ovaj odigrao ovamo i nisam bio deo to neke eto kažeš ekipe što su peli se na podijum. Ali opet eto to je to, ne budu sutra ovaj sin moj i to može. Ja. Nek nasled. Iskustvo sa Mutom. Ma sjajno, Amuta je legenda. Amuta je legenda. Ovaj, sad sam ga vidio sad zajedno na nekoj svadbi, pa smo se malo prisjećali ovaj, ovaj, baš ovih utakmica. Ovaj, ma ima tu harizmu. Jednostavno, naši treneri imaju tu harizmu, ja to volim. Mislim da on, on je nekako jest. Izraženo ima. A jeste, kako nema. Mi smo došli, sjećam se, mi smo došli pred utakmicu sa Turcima u finalu. On je došao i sad gledamo da ćemo kakva taktika ovo ono. Kaže on, ništa, ajde sad igramo na primjer zonu, celu utakmicu. A mi nikad to nismo igrali. Nikad, znači nijednu utakmicu nije pripremao zonu. Da, ništa, ništa, nije, nismo vežbali, nismo vežbali na treningu. On je samo rekao, ovaj, aj pustimo da je svi šutiraju. Znači, ili Sova šutira, koji šutira, ako šutira, svi šutiraju unutra, ali mora da hvatamo loptu. Gradi skok i hvata i loptu i da trčimo kontre. I ljudi moji, mi smo celi 40 minuta odigrali tamo zonu koju nikad, mi smo trčali, onda nešto pomagali, lomili, povukli se. Ovi, to znaš kad neko ostaje sam, ima li nešto gore kad neko ostaje da. Sam? Pa je najbolje šutir neko onda ostaje kreneš sam. Onda kreneš da razmišljaš, čekaj, onda malo jesam ja krene... toliko loš kad me puštaju ili šta je u pitanju? Da, onda malo kad krene, ako prvo omašiš, nije najbolje, znaš. I ovaj... I onda smo i mi, oni su ljudi pogubili, nismo uvjere šta mi igramo, znači, oni su krenuli da šutiraju. Tarabić je klasično. Ma da, da ćemo idu vatamo loti i onda smo napravili neku razliku, tako da, ma ne, smo u tome šo, on ima ovaj strašan pristup igračima i to je na taj njegov šmek i to, tako da je bilo super iskustvo. Mislim, nisam sarađivao s njim, ali onako gledajući ma ne, super, protiv super. Njega kad sam igrao, nekako mi onako... Da. Rekao bi da je dobar motivator. Jeste, motivator i pravi je Jack ono, na terenu, samo mislim, ono, i mimo terena i ovako i sa igračima i to, baš ono što treba. Baš ono što treba. Da se vratimo na tvoj draft. Draftovali ste, rekao si nisi bio tamo, ali ono što je meni ovaj, zapalo u oko, ti si igrač s ovih prostora najviše koji je ovaj, trejdovan. To ova fora što ide po... ja, to ne, kako ste puta trejdovan? Pa ja sam se sve, ali nije, nego tako valjda ispadne, uvijek bude neko valjda zvučno ime, jel? I onda se pomene se, ja rekao, no stopi šalju, ali daš, ono to bude, sad to je zemanci ozbiljna, ovaj, ba ne, ja veze, mislim, idi treba. Ali ovaj, bilo je nešto, ne znam, ja sam 5-6 puta bilo je, pa, znam, ali uvijek je neko bio neko zvučno ime i onda je bilo, na ajde, kraju sa Carmelo Anthony, nešto je bilo na kraju. Da, jeste, Carmelo, tako je, bilo, tako kraju, je. Ja rekao, super, čuo sam s Carmelo, rekao, dio hoće da dođe, doći ću. I onda smo se zamenili samo. Ovaj, ma ne, to je sad zebanci opšta. Ovaj, mi dosta puta se, mislim, je, svi igrači, znaš kako to ide, znaš kako to ide, to se trejuje stalno. Stalno ide, prava ti uzimaju drugi, nego samo što sam ja bio u tom i onda dosta moje ime. Dakle, eko, sad ću zaigram, evo sad, evo spreman, sad ću zaigram. A čekaj, jel, ako sam dobro video, oni ste nešto čak trejdovali kad si ti i prestao da igraš, ali tako? Da, bre, pa to je bilo, pa to sa Carmelom bilo zanje. Ali nisi zvanično, verovatno, ja ništa objavljivo to, nisam objavljivo ni kad sam završio, ni ništa nisam pisao o tome, jer ovaj, onako, šta znam, ne volim nešto te odjave, nešto sada pišem, da smišljam, misliš, to nije loše da znaju ljudi, da, jel, pa baš zbog ovoga. Ne bi te trenuo. Pa da su me zvali, otišao bi digram ja tamo sa dve leve, ne brini, sa jednom nogom bi otišao tamo. Ovaj, tako da, onda mislio sam da je to zadnji voz tamo da upadne, možda me neko pozove i to, šali se, ovaj. Ali eto, bilo je zanimljivo oko tih, bilo je svašta. Ali što se tiče samog drafta, ovo što se bilo tamo, eto, kažem, Utah me izabrala, nisam otišao, možda bi se mogo bolje kotirao da sam otišao neki kamp. Trebao sam da idem i u Miami, i bio sam u LA-u, pa trebao sam da idem sa Lakersima, pa svuda, znaš, ono, dva meseca, ono, baš dobri ti neki kampovi, šta znamo, ovaj, tako da, eto, mislim, to je, eto, ali opet kažem, eto, da kaže da je neko zaokružio celu tu priču da sam opet draftovan, nije mala stvar, eto, jedini tu u generaciji. Peković je bio za ovaj Crnu Goru, ja za Srbiju. Ali eto, ostaje i ta žalost. Čekaj, stvarno, samo iz te 86. Samo si ti. Da, samo wow. Ja, da. Ovaj, tako da, eto, ono, kažem, ja nešto sam bio na moru, sjećam se, bio sam u Crnoj Gori, ono, budim se ujutru, ono, zovu moji, zove Miško i to, znaš da si trenuo, eko, super. So, pa kažem, nikad nisam ja imao nešto, neke snove, nešto ja kao mora, nešto, to nego neko isto sve postepeno, jer nisam volio ništa napred, ne volim, nisam bio taj igrač da kao to što ti ja kažem, sad ću ja tebi da dam 12-20, ako to kažem, ja to ne dajem sigurno, tako dobre, da idem. To je rekao, može samo gurke. Pa može samo gurke, legenda toga, 4, sam daje 4, svi pevaj, cela hala, on izađe, ja se sjećam, on izađe i onda, ona utakmica bila kad su oni, on se sruši sve gore, sa šipak, popadaju sa šipak oni, znači onda on stoji, izađe, oni svi, on diriguje njima, znaš, ono, zagrevanje, sam izađe zagrevanje, mi nekad, znaš,
izađeš malo, te ne gađaju, ono izađeš malo, pa se vratiš i to, on izađe, on njima diriguje, malo mi pevaju i celu utakmicu pe poruka, znaš, to je za Milana i ostalo i to. Cirkus, ali da, četres. Da, četres, ne znam kako, ali da. Ba da. Kurči. Car. A, reci mi, ljubav prema tetovažama, kako je to krenulo? U, da, imam ih dosta. Stojio bi se ja i šaro, nego ne mogu sad baš, ja bi to malo i povratu i svuda, znaš. Pa ne znam, ja sam to kasno generalno krenuo, nisam, ja sam to, prvo sam uradio u Berlinu. To mi je nešto bilo tamo, ljeto, zbog te sve te muzike i oni svi su taj fazon, nešto ovo ono. Ponedak, to nešto, atmosfera. Da, i ovaj igrač imao mnogo dobre tetovaže, ali i onda imao sam u zgradi tattoo store dole, gde sam živeo. I to je baš dobar tattoo store i onda sam prvo radio ovaj krstić ovde, prvo sam radio tetovažu tamo, sećam se, spremao sam se za nju kao da radim, a to ti je to kaj prva, znaš, kao šta će biti, kako će biti ovo ono. I ovaj, tako da sam tu prvo radio tetovažu i onda je krenulo, ali sam radio sve gde sam igrao. Ništa nisam radio ovde, posle sam radio ovde kod jedne devojke baš ovde u vašoj ulici dole, kod ove Rite, ovaj, tu sam radio kod nje ovo drugo, ovo što sam radio na ruci, pošto nisam više igrao, pa nisam ovaj, znaš, da sam još poigrao, onda bi se završio tamo. I mi je bilo nešto zanimljivo, gde sam igrao, uradim tu da se sećam te to važno, okay. Znaš. I ovaj, posle sam radio u Italiji, i u Grčkoj, i u svuda, i u Francuskoj, i tako. Tako da sam ređao, ali samo ove crne, ne volim ja neke slike, ne volim nešto, volim ove crne, ovako ove Maori, neki fazon. Ok, da, da. A reci mi, ovaj, pošto sam, nemam ni jednu, a čuo sam kad prvi put se bocneš da te vuče da non stop, jel to? Pa nešto ubacuju unutra, neku drogu ubacuju, 100%. Sipali ti drogu pić? A to je onaj sweet pain, znaš, ono, da, neka slatka bol, ono boli, ona igla i sve, ali kaže da još, znaš, prođe sve, da još. Pa zvekneš neku rakicu malo i to nešto, zvekneš malo, popričaš i prođe. Ali da, ako hoćeš nešto, dura da utrni malo. Imaju neke kreme sad, mažu, ja sam to sve, sve sam se radio bez krema, ali imaju neke dobre kreme sad, ono, sačekaš malo, ovaj, mogu ti reći, baš umanji bol. Pa dobro, napreduje sve, tako verovatno napreduje i ta tu... Pa kako ne napreduje još, ali ja ne volim, na primjer, ne volim iglu što se tiče vena i to vađenje krve, tu, pogotovo strahinja mu pada u nesest, ono, znaš, to mi je katastrofa. I onda mi kad dođu tamo, čekaj, ne možeš ovde, a ovo si se bore, da, ne, da, nema veze s tim, ja ne volim venu da mi tu bodeš, čoveče, to nema veze s tim uopšte, a ovo možeš bodeš do sutra. A reci mi plan za u buduće, ili imaš još, planiraš? Pa, plan... Kad postavljam da planiraš, je, da ćeš pa, ovaj... ono, kako mi dune, znaš, kako te to važno, ako ne uradiš u prvi ti de, znaš, što si radim, posle nećeš ne raditi, znaš, ono. Ovo, ali neka je se ni za jednu, i ono, znaš, ima dosta ljudi, sad kada kažeš, znaš, ono, mlado, nisam mašio, dosta ljudi maš, dođu ljudi po šablonu, radi, daj mi, radi mi rukav, radi mi ikonu ovde, krst ovde, i daj malo oblake, i znaš, ono, i to ti je to, i onda dođe posle, kad dođe, prođe malo godine, kao, čekaj, sada brišemo, znaš, a, ovaj, tako da sam radio sve što mi znači, ništa, nešto, kažem, neke slike i slikovnice, to crto po sebi, nego malo neke to, ono što mi znači, tako da, ovaj, hoću, što da ne, hoću malo nešto završimo u ruku, imam, onda, pa malo bolje da pređem na grudi. Pa malo na leđa i to, i vidjet ćemo gde će da stigne, znaš. Tako da, ovo je to, je to. Ovako, za kraj, ajde da damo neki savjet mlađima. Ti sa celom tvojom karijerom, iskustvom, da, i svim trenerima i zemljama gde si bio, šta bi posavjetao mlađu generaciju? Pa ne znam, kažem, ovo, brzo je vreme danas i sve ovo što se dešava, opet kažem, gledam, tu sam stalno, dosta provodim vremena u Beogradu, iako ne bi voleo, najviše mi je odgovaralo da budem tu 2 meseca i onda idem preko. Sve više od toga, preko 2 meseca, onako me malo i umara, da sam morao da sam stalno tu i to, ali to drugačije, ovo je sa sporovicom. Ali gledam ove sa klince tu, gledam sad malo, svi su u nekom fazonu, ti vidiš danas da djece matetiraju profesore u školama, snimaju ih, kače na mreže i tako to. To u naše vreme ti znaš koga se plašiš, ideš u školu, ti znaš koga se plaši profesora, kako je stro, ko je ovako, ko je onako. Jednostavno, znalo se te neke vrednosti, te neke stvari, dosta toga se izgubilo. I ovaj, izgubila se jednostavno volja. Ja kažem, uvek bi deca koje počinju i da ne počinju, da nisi talentovan za sport, treba se baviti sportom od malih nogu. Treba jednostavno biti u tome, jer imaš manje vremena za razmišljanje za neke druge stvari, za neke druge gluposti. Danas ima sve i svašta šta se radi po gradu i šta deca sa 15 godina rade i kao da imaju 25. Tako da, mislim, šta smo mi klinci, kad se vratimo ono vreme, kakvi smo mi klinci bili, šta je bez 19 godina ti bio klinac, obično nisi imao pojma ni o čemu, razumem. To danas čovječe dođe klinac, šta ti se ispriča, ne može veriš.
Tako da ja sam uvijek za sport, ja kažem svoju decu ću ja guram u sport, pa ćeš onda da ima momentu da se opredeli, to neka, kažem, ona neka faza do 15 godina, pa ti vidiš da li si za to ili nisi, normalno niko neće da puni svoj ego ili nisam taj od tipa roditelja da ću sad ja nešto preko dece, da ja nešto znaš, neku svoju slavu ili ne znam, nemam pojma, nema potrebe za tim kao što mnogi rade, jel? Ali razumem negde i donakle to je te stvari, ali ovaj, opet voleo bi da znaš, da jednostavno ljudi, kao što meni, moji roditelji su stalno pričaju, tek sad to vidiš te stvari. Meni je, na primjer, ja kad vidim kladionicu ili te stvari, nebitno, mislim sad glupo, ali kad vidim, meni je to precrtano, meni je precrtano mi je kazino, precrtano mi je sve te neke stvari, razumeš, to je jednostavno to stvoriš u sebi, jel? Druge gluposti, sve što je ono što ne valja, to ono, kad ti neko nosi to govori, da, ti jednostavno shvatiš i kažeš nešto što jednostavno nije za tebe, ja to ne volim da radim sebi, što nije dobro za mene. Da li je to od hraje, da li je to nebitno svega, mislim, ono, neki drugi stvari. Ali ovaj, kažem opet, jednostavno najbitnija je ta radna etika da se stvori, eto kako mi imamo danas, ja dan danas ima dosta igrača, ti sam znaš, ovaj, ne znaš ti u treningu, ali ne znaš da nisi mnogo u treningu, da znaš ja treniraš. Da treniraš. Fit. A ne, ali dosta igrača, ja to razumem, dosta se ljudima se smuči od košarke svega i to, ali ja kažem, ovaj, radim, ono, treniram, ne treniram sad da bi igrao ponovo, nego treniram zbog sebe, ima da se živi dosta. Ima, neću da dođe ta u 50. godinu, pa da imam, ono, ne znam kako da izgledam, vidi ga, ne, nego jednostavno radim zbog sebe. I ovaj, i volim tu radnu etiku da nekako prenesem i posle na svoju decu, ja ću se truditi u stvari, jel? I ovaj, to je najbitnije. I daj neki talent, da je sve jednostavno, to mora da se stvori u sebi, da ti jednostavno voliš, da želiš i da to radi. I ta volja. Ne može onda dođe od stvari iz Beograda, ne znam gde živiš, da dođeš da on ima normalno tamo i da on sad ne pomisli kako u društvu, kaže, ma ja, znaš da ja živim, šta ja sad ovo, ne moram. Znači, to najgore na svetu, to ne moram, to najgore na svetu. Tako da, nadam se da ćemo u tom pravcu, kažem, svoju decu, a voleo bi da i drugi ljudi, jednostavno, kažem, mi smo mala zemlja, ovaj, a da bi nešto uradio, moraš mnogo da se potrudiš, mnogo da sukošaš, kaže, ono, da budu krvava kolona da bi došao, da bi došao. I tu u Evropu kad ideš, ti mora da si dva put bolji od tog Italijana, dva put bolji od tog Španca, da bi igrao to uopšte na taj svoj pas, što imaš i to. Oni tamo ne moraju živjeti svoje zemlje, imaju 18 timova, oni mogu da igraju gde hoće, igraju do kraja karijere, svi ti momci sad, evo što su moje godište, oni igraju sad, evo igraju još bez nikakvog problema, oni su u ekipi i to je to, razumeš. Ovaj, voleo sam samo, eto, na kraju, ono što nisam znao da ću baš završiti karijeru, sad, ono, skroz, definitivno, mislio sam, voleo sam da završim, na primjer, u Zvezdi, jednu godinu, ali to nije bilo, nisu složili tu u kockici, ali to nema veze. Ovaj, ali generalno što tiče ovih stvari, ovako, sve sam zadovoljan, bila je super karijera, hvala Bogu i to je to. Bravo. Jel ima nešto da smo preskočili, da nismo spomenuli, da bih hteo da istakneš? Pa ne, jedino sad ti počnem pričati kako smo se menjali ja i Strahinja za sve i svašta. Šalim se. Da. E, čekaj, ja mislim da ti je pričao Strahinja, da ti je prenao kad sam ga pomešao sa tobom. Zašto? Pa sreo sam ga negde, nisam. Da. Ja super šta, i tu ne znam ni koja sad priča bila, i on me ovako gleda, pogrešio si. Nisam ja tad jaka. Ne, mi smo... Ja ona jaka. Znaš šta, mi smo dok smo igrali u Zvezdi to i ovaj, ja sam stalno, mi imamo foru, nego kad me neko javi se u gradu ili se njemu neko javi u gradu, Strahinja se javi kao da sam ja, ne mogu da objašnjava. Da. Ko ne zna, ne može da objašnjava, piče kao da sam ja, znaš, ono, ne može da objašnjava uopšte. Ali imali smo, on igrao, bio nešto u pauku, nešto na provi, pa smo igrali u petersku utakmicu i ovaj, sa Zvezdom, a bio Omar, bio u zlačionici i sad Strahinja otišao tamo u paukovom dresu, znaš da se on imao pojma Omar, da ima brata blizanca. I sad on izašao se zagrijeva, ja prijateljska utakmica bila, on ga gleda ovako tamo na terenu, ništa mu nije jasno, znaš, i sad onako ćuti i ulazi u zlačionicu, a ja u zlačionici. I seda ovako pored mene, ovako me gleda, znaš, ono, ništa mu nije jasno, čovjek pobeleo, što se dešava, kako neko zezal, već taj čovjek, ali nema pojma, razvoj. I onda gleda, ovako, gleda mene i ovako izlazi, on ne zna kako me kaže, ja provalio i ćutim, znaš, ono. I onda smo izašli na teren, on vidi ovako, on kaže, on zove Šoneta, zove sve, ono, šta je bre ovo, ljudi, jeste normalni što bi nekako rekli, ba, to je cirkus bio. A imali smo svašta, mislim, ono, generalno, dobra je to stvar, ovaj, nema bolja stvar na svetu imati brata blizanca. Tu imaš uvek nekog, imaš prijatelja, uvek imaš druga i kad ideš u grad, dovoljno smo nas dvojica, ako se neko priključi, nema veze.
I oni smo super tu komunikaciju, mi nemamo one fore, nešto se posveđamo, pa kao ne pričamo. Mi smo uvek pričali, da kako god da se, mi smo se tukli ko mali, bili nemirni, bili smo katastrofni kad smo bili mali, tukli na basketu i bili svašta radili, ali opet smo se, uvek smo se dobro držali. Kad smo bili odvojeni, iako nam to teško padalo u početku, posle smo se na to navikli, stalno se čujemo svaki dan po 100 puta i uvek sve radimo zajedno, svuda idemo zajedno, tako da ovaj, to je super stvar. U školi smo malo koristili, malo smo se menjali, nismo mnogo, malo smo lako se menjali u klupi, znaš, ali nismo mnogo. Čekaj, ajde, molim te sad, u školi čuo sam za priče da blizanci mogu da izvedu to. Pa nismo, plašili smo se, kažem da je ovo možda vreme, Bože, se toliko ne bi plašili. Da, sad ništa, sad snimaju klinci, i kače to, jel? Ali ovaj, u ono vreme znao si kome možda možeš i onda smo nešto pre kraja i već smo tam dosta neki turnira, bilo nismo učili. Sjećam se, smo došli ovaj, da, znači, ta profesorka da nas je ono uhvatila, da nas je provalila, bio bi cirkus, ne bi godinu završili fazan. I onda samo smo ušli u učionicu, on seo na moje mesto, ja na njegovo i umiremo smeh. Ne znam kako da, znaš, i ona normalno zovemo se, ustaje sve po imenu, on Tadija, on ustaje Tadija, razumeš, diže se. A ovi svi okrenuli se stela učionica, svi u nas gledaju. Rekao, ljudi, okreni se tamo, čovek, pa zbog vaća nas provalili se, ovo kukaju, rište, razumeš, i ništa, ova, ne, znaš, ti ne možeš sad da se napraviš blest, ti ne znaš, spadneš budala pred svima tu da pomešaš, kao da pitaš uopšte. Da, šta pitaš, da, kao, nije glupo da pita, da. Ali ja bar tako razmišljam, jel? Ali bilo je, mislim, generalno ovako i ono i u saobraćaju nekad, ono, znam da sam imao, kad sam polomio nos, da se on slikao za moju vizu u pasošu. Znači, on njegova slika u moju vizu u pasošu. Ma lagano. Ma šta lagano to, znači, tako da bilo je, nismo mnogo koristili koliko smo mogli, ali ovaj, uvek je to dobro. Na primjer, u jednim kolima jedna dozvola, u drugim kolima druga dozvola, nekad, znaš, ono, i to, ali, ovaj, ali generalno ovako su nas prepoznavali, ga nikad nima problema s tim stvarima, ako sam u Zvezdi to, tako da super ono. Da. Pa eto, kažete, ja sam isto jedan od tih koji je naseo na to. E, pa to. Ali lepo, kulturno mi je rekao, ne, pomešao si me, kao nisam da. Ja tada. Da. Brat, a ja ono, hoću zemlje propadam. To. Ja. Šo je. Kućo, hvala ti. Kuć. Na izdvojeno vremenu si odvojio ovih, koliko ima. Boga mi, lepo. A, lepo, neka dva satića. Svaka čast. Bit će materijala. Carski, tako je. Hvala ti mnogo, ove anegdote. E, pa bilo je, nadam se da ima materijala da bude ovaj dobri pregleda, znaš. Ne, vidi. Mislim, ima i dosta tu, a ne mogu ja sad žargonski da se izrazim ovde kod tebe, znaš. Vidi, ali to je ovaj prednost podcasta. Dok. Ti možeš ovde sve da kažeš, da, nije ovaj, kapiraš. Vidim da mnogi su za jasno, sad ovdje, ja malo, znaš, malo da. Su onako uteknuti, jasno, još nisu jasno. Se opustili, jer nije podcast još toliko zaživeo. Da. I onda, znaš, svi su onako kao... To. Daj da ispadnem lep, znaš, da se ne obrukam i to. Tako da, da ne kažem neku glupost. Ja sam neku donekle glupost. Malo prilišio. Ne, ali ovo vidim. Ovaj, bilo je. Zaplako se. Nisam, bilo je. Evo, koliko sam snimio, ovo je 15. veka. Nisam se smeo ovoliko kao sad. Da. Hvala ti na ovim... Hvala tebi na ovaj gostovanju, na pozivu. I mnogo mi sviđa koncept emisije. I pravi si za ovo, znaš, Kućo, pravi si za ovo i nadam se da će biti to ovaj, uspešno. Neko si za šolju samo svaku emisiju da promeniš ovo. Ali vidi, to je onda... Koliko kesića, znaš? To, pa to je, ali to onda krademo drugog, znaš. A dobro, ovako, slično, to je malo ja glupo. Slično. Nećemo preslikavam. Više, nisam ni znao da to da je kod njega. Onda odjavna špica, znaš. Hoću sliku ovde svoju. Vidi, mora da pogledam kako to kod njega izgleda. Pa da. Dragi gledalci, bio je to Tadija Dragićević. Nadam se da ste uživali, da ste se zabavili, da su sve ove anegdote koje on ispričao smešne i zabavne. Hvala vam što pratite kanal i budite i dalje uz Jao Mile podcast. Vidimo se sledeće nedelje. Pozdrav!